Novi Big Hybrid Flex, savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene. 200, 200, 200. Ovo je od Bica je. Viš? Da, da, crvenilo U. ovo. Viš? Da. Bi, vi, vi. Da, kako radi? 209. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom Partizan pobedio Ja srećan, Kuzmo u depresiji Kuzmo kako se osjećaš ovde već pitaju da li si dobro Uzbuđen Četiri bensedina je roknuo Ali vratit će se kad budemo pričali o zvezdi Tad se diže Definitivno. Pa to ćemo odmah. <laughs> da, to prvo to. Kažemo Partizan pobedio Asfalt i ovo da <laughs> Nismo izvršili. E, 209. izdanje. E, Kako ja, iznenađenje, ajde gledali ste, gledali ste 100% svi na Instagramu. A? Fenomenalno iznenađenje, <laughs> tu je moj burazer, e, rekao je da neće da ga snimamo, ali tu je, Kuzma potvrdi da je tu. Jel' god? Tu je. Tu je goran. E, tako da došao mi je brat iz Švedske, lepo mi iznenađio, Kuzma je naravno kao i obično nešto tuz. Ovaj e, spetljao što se tiče iznenađenja, ali me zaista pozitivno iznenadio. Ko nije video, može da vidi gde. Da to puštite, na? na Instagram. Na Instagramu možete. Nismo da mogli taj... uživati, nisam znao kako će izlaza, <laughs> da se ne pošibaju od Ne, ne. mi smo partizanuci i nema kod nas toga. Tako da e, bilo je zaista super, bilo je zanimljivo. Biće i danas, zato što radimo jedno dva sata, kuzma sigurno, a? Sad tremena malo pričamo o Partizanu i o ovom blowoutu protiv Asela i onda pričamo o Zvezdi i meču koji Zvezda igra sutra protiv Žalgirisa od 7 časova. Ono što treba da vam javimo je da ćemo raditi svako veče ko zna do kad. Kuzma to nije znao, sad ću i njemu da kažemo ove obaveštenje za njega. Dakle, sutra posle Zvezde najavljamo tada i Aba Ligu. Partizan igra u subotu protiv Cibone, posle toga ja uključujem onaj live stream. Zvezda igra u nedelju, Kuzma uveče uključuje live stream i onda sledeće nedelje imamo redovno izdanje ponedeljak i onda utorak, sreda, četvrtak, petak duplo kolo Evrolige. Pa ne, ja ću njemu Čačka Bravo. direktno dan. Bravo, ajde pričaj malo ljudima tamo. Pa nemam šta da pričam, idemo u Čačka. <laughs> tu je, je kraj, tu je kraj priče. Da. Prič. da idemo u Čačka. I Kuzma će da snima neki poseban materijal tamo da se da, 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 da biće to, biće to, da. Biće biće live od Andre, da, nešto ću da smislim, pa ćemo da ga upakujemo kao što smo upakovali ovo sve do sada. Ne možemo da kažemo na čemu radimo, ali radimo na dosta dobri stvari i ja ne znam, uh, definitivno ja ne znam. <laughs> da ali ali u toku u toku su dobre stvari videli ste da smo ubacili ono što ja pričam iz kabine ubacićemo još neke stvari iz hale radimo na nekim novitetima kako bi ova eruligaška sezona i iz našeg ugla bila još posebnija danas pobeda partizana hvala partizanu što je ovaj meč učinio uh, neinteresantnim zato što uh, nešto više ne volim dramu što se tiče Partizane, i neki neizvesni meče ono protiv Rala i dalje boli E, odlično poravak. Posle poraza od Makabi i Rakovih uzma onako 40 minuta potpune posvećenosti i profesionalnog odnosa što se željku sigurno dopada. Nešto, ne mislim da bilo neka naročita trauma proti protiv ovaj protiv Real Ne, ne, protiv protiv Makabija. Ne vidim da da je tu nešto bilo dramatično i znam da je bio onaj trening, sad pa kao odma se željko vratio pa trenirao, mislim da su to isto samo su neke stvari morali da malo unaprede i unapredili su. I uh, ono čega sam se ja pribojavao na ovoj utakmici, a nije se desilo i prosto nije mi iznenađenje s obzirom da da uopšte ne razumem s kojom koncepcijom ja sve izašao da odigrao protiv Partizana i bojao sam se da ne bude ta unutrašnja igra da imaju jako snažni igrači. Mislim da je Lovern jednom dobio od igra 1 na jedan i u drugom polovremenu e, e, to je dva napada Asvela na centrima i da, da, to Dobre, da, je dobro na dao... kraju nešto dobio po mojem nemoj molim te ono, jedna. ono, ono što je on odigrao a vidi se da hoće meni on mm. ja ću ti reći sada ne računajući ove sada u Partizanu i ovu situaciju meni je on omiljeni stranac ikad u Partizanu zato što znamo šta je dao Partizanu i vidi se i večeras da je onako bio pod pritiskom i sad je dao Partizan jeste da <laughs> ali e, zanimljivo da e, da je Alo, kada je harao u Partizanu, da su tad ovi koji su ga danas čuvali Balša i Alan bili Se ispilili, klinci an? u osnovnoj školi, to ne pri kraju osnovne škole. Tako da eto kako vreme pojede. Da, neki igrače, zaista je bilo na trenutke onako neprijatno, da on hoće pa ispada, pa daj, pojedi. Pa neverovatno da udara, kako je to izgledalo. Ali ne, ne, dobro, neverovatno kako je izgledalo, a prosto sam bio uh, fasciniran da u tim godinama odigrao nakvu utakmicu proti Zveze zaista igrao sve što je trebalo sad kažem, da li je to bio bljesak, da li je ovo on, u šta ne želim da verujem, ali zaista je bio najgori na terenu. Ja sam mislio u trenutku više neće da ga vraća uh, TJ Parker, ali ovaj, mislim da nije imao baš ni neku, neku soluciju, s obzirom da fali iz nekog razloga ne igra. Jusufa, da, nešto nije u redu. Nešto tu nije u redu, ne da mi da je povređen, šta je bila ideja, ne znam, s obzirom da kažem da jedini problem koji je Partizan mogo da ima, to je bilo u reketu međutim nadskakali su ih i raznali potpuno i mnogo mi se dopao jedan moment kad Partizan shvata da više ne moraju da jure trojke iz prostog razloga što ovaj, ne idu jednostavno toliko otvorenih šuteva nisu završili u košu i onda kreće izuzetna odbrana znači pričati o pritisku Alekse na, na, li, na, na Liju i, i fenomenalno organizovanoj odbrani pro, od, deko, protiv Dekoloa, koji, ja ne znam, postigao neki koji još možda nešto pred kraj, kad već Masi, nisam želeo... Jeste, da preti... jeste, na drugi obrč je bilo nešto. Eto, i to su, to su glavni utisci sa utakmice, pod potpuna kontrola, svi igrači u jednom momentu postigli poene i to je nešto što zaista može da raduje uh, Obradovića, jer uh, ovoga puta ulazak sa klupe posle prve četvrtine je samo donosio ništa nije više odne u nijednom trenutku, bilo je ono sa 30 na 20, ali prosto održavati tih 30, više želiš da se utakmica što pre završi nego što sad igraš ozbiljno. Miki Jevtić donira iz Švedske i kaže Helsed in bro se, to je namiljeno mom burazeru koji je tu, tako da svi koji ste iz Švedske javljite se, pa možete malo ovde i da u četu pričate na švedskom. U svakom slučaju, E, bilo je danas zanimljivo u Euroligi, mi ćemo naravno pričati najviše o meču koji je odigrao Partizan, ali Real je dobio FS na strani, Baskonija se jedva izvukla protiv Alba i Panatinikos je pobedio Bayern, kockao se Panatinikos tu, imao je neku zbinju prednost, pa na kraju opet neka drama, ali eto, prva pobeda. Dođeš do da pobeda, pa. Kuzma, Ajde da malo odgovaramo sada na pitanje, da promenimo malo tok. Evo, kažu ovde da je, kaže crni grobar Sean Armand, ovaj iz CDV-te, da, je, da je zreo za ovaj raspali asfel. Jesi ispeo, uspeo da ispratiš... Neverovatno, uh, neverovatno. Da, da si mi da si glad. No, ne, neverovatno, zaista. Armand ili sve? Armand. Ja sam Armand se znači. samo pitao, ja sam se samo pitao kada će protivničkoj ekipi, ekipi Juventuda, da sine, ona čuvena pokojnog Boška Đokića, ej pritisni ovog pritisni ovog A ovog malo ostavite nek misli da je sam nek ide lopta njemu dakle onog momenta kada Armand primi loptu tu je kraj svega uopšte ne ja ne znam da li je uradio rekao se da je najbolja stvar koju radi onaj i u napadu da ono on iznenadiš samo kad vidiš to da je, to je to je zaista tako bilo vrlo slično iskreno ti kažem i večeras neki jesu. potezi igrači Asva evo kaže ovde crni grobar odlično bi se uklopio u Asva to je ta ekipa potpuno ekip. potpuno ta bezidejnost, ta ta jedna igra a uh, vidi želeo sam kad sam kad sam, sam gledao utakmicu da da otvorim ovaj jednom jedinom uh jednim jedinim utiskom Partizan Asvel. To je onaj posljednji napad u prvom polovremenu. Ona nacrtana akcija kako Nesim. treba da izgleda Nesim. i to je cela priča. Dakle Nesim. ovo je Partizan, a ovo je Asvel sa Parkerom koji verovatno neće biti smenjen nikada. Nek ovo sad kao minus 50 na dve utakmice šta ima veze. Osim ako mi ne kupimo Asel, pošto je ovaj prodaje, ako mi ne kupimo izgleda da niko drugi neće. Ako leti neki dobar kupac. Idemo donacije za Asel. Neverovatno ne je, prosto neverovatno, a da se vratimo na utakmicu u Juventut, šta smo videli sve onih zadnjih, četiri slobodna bacanja promoš, promašena, ej. Pa onda onaj nenormalan koš Kopsa koji završi. Pa onda još da bude blesavi onaj Feliz koji daje. Apsolutno misteriozna utakmica. I na kraju ostalo još vremena. Ej. Da, da, da. Ne, ne, neće, neće da sviraju kraj. Neverovatno. Tako da, suđenje, suđenje ovih... Ovaj... Jaka Blažić sa Airballom, pa troj, trojka, pa Airball. To je sve nešto naopako bilo. Sudije koje donose odluke, kad su priznali ono kopsu, ono tri koraka čovjek napravo, neverovatno. Ali, znaš šta, nisam optimista što se tiče CDVita Olimpije. No, Oni ne, ne delo Nastave, da. Ne mislim samo o ovoj sezoni, već taj klub, budućnost tog kluba, ne znam ni šta im je cilj. I, ja, Nema mislim, ja mislim da je da mi samo ne razumemo koji je cilj. Onog momenta, kad bismo seli za sto i kad bi nam objasnili koji je cilj, en bi nam bilo lakše, en bi smo shvatili da postoji. Košarkaški ga ne vidim. Ne proizvodi igrače. Praviš pristojno skupu ekipu da bi bio među šta, pet u aba ligi. Praviš pristojno skupu ekipu da bi igrao Evrokup. Čekaj, moraš imati neku ambiciju, ne može baš da ga igraš. Pa ba i London je ušao sa Perom Božićem i idejom da nešto pobede. Da. London kida 2-0 već. A šta je s Perom? Kako misliš? Pa nema ga na klupi. Pere Božić? Pa da. Ne znam. Jel neko primetio nema Pere Božića grobar? Javi, molim te. Čo stajao pored klupe? <laughs> samo crni grobar to je sad. <laughs> crni grobar je za to. Crni grobar molim te, Kuzmi, javi stajaš. Ne, ne, čekaj, bio če, je onaj, onaj gospodin tam na puti, on je vodio ekipu. Da, ne, tim. njegov pomoći. Pa da. Pa, gledao sam samo isočki, uopšte nisam mi obratio pažnju, ali primetio bih... Ovaj... Ne, nema, nema Pere. Da li je bio bolestan, da pa, pa ne mogu, nemam telefon. A, ovaj... Nema, si rekao da si ga zvao u podcast. Peru. Nemaš Ne bitanski. Peru, a to neki drugi pera Božić, <laughs> da, da, da. Javio mi se kasnije Kuzma, kaže kaže Kuzma, kada Ja pitam da li si zvao nekog gosta? Da, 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 jeste. Ne može da dođe. To su uglavnom ovi Partizanovci. Ove E, vidi, da, vidi da, Pera nemaš, Božić je Beo Božić je Beo <laughs> samo ti kažem. <laughs> yes, a da bi to dokazao, a da bi ja to dokazao, gledaj sad ovo. Pazi. Sad vadim potpuno nepripremljen i sve to. Vidi ga. Hop. Facebook stranica Svet sporta. Pročitaj ko je na slici. Like. Ma ne šlo je vlajku, nego ko prvi? Ivan Cimbaljević? Vlada Kuzmanović i... Koga čuva? I? Pera Božić. Pera Božić pa eto, A koga banker. čuva Pera Božić? Koga taj čuva ček. Pera Božić? Da, ko je taj? Pa ne čuva Pera Božić, ide u prodor. Ne, Pera Božić čuva. A tako, a? A, Pera Božić čuva, da. Ja ti kažem. Čovjek nema ću... da prepozna. Pera. U, ovo je ovaj momak, bre, iz, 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 Nikšića, bre. Kako se beše... Na vrh mi jezik. Ne znam. Playmaker, ma kako ne, ne znam, bre. 40 godin. Odličan igrač bio. I Sutjeske, kako pokaži, se zove? Pokaži u kameru da crni grobar. Kako grogar, da? Playmaker, e... playmaker Nikšića iz Ibona. Ajde, molim vas, pomozite. Stavom i mozak, a, a pričali smo o njemu u ovom podcastu. Ne u ovom danas. u svakom <laughs> Nego podcastu. Nego inače, mesta. da, u svakom podcastu. Kažu da je bolestan bio. E pa dobro. Sve okej. Okay. Luka Legina kaže da Armand još šutira i promašuje. Moguće. E, vidi šta kaže, šaljeno, šaljeno Vasilije Božić kaže, interesantan komentar Lesora. Bitno je da smo pobedili zato što ne želimo da provedemo 8 sati u hali. A proponog treninga od 6 sati što ima Atama, ne znam da li si isprtio. Jesam, da, ne. Gde je sada sindikat igrača, molim te? da se uputi žalba zato što su proveli 6 sati posle pa možda znači, i Partizan gledao nešto u sred noći i video pa što sve za odma odma treba se žale šta tu ima da se gleda i da se trenira pazi bez vezanja kada bi zaista postojalo neko telo gde može da se žališ na sve ja mislim da bi zvezde stizale konstantno na a sad ovde kažu Jeretin Minić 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 pa da bravo minić, Danilo Marović je, bravo, danilo, bravo Danilo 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 uh, a pita je, je Danilo ili Danilo Danilo Danilo, danilo, danilo. danilo, danilo. Uh, Luka svaki čas zajavlja iz kabine i što se nam omogućite vidimo kako to izgleda. Hvala deki, vidim da je odziv super, da se vama sviđa i neko je ovde pitao da li može, evo kaže dobra inovacija iz kabine, kaže old school, ili može tu neko ko ne radi da bude kri tebe da se vidi kako izgleda na licu mesta. Pa i naćemo nekoga ako misliš od kolega. E, uh, tako da šta da, nastavit ćemo to. Šta, da bude da bude? Pa verotno bude pored mene neko od, od naših. Od naših. Luka pita i Kuzmu da li ga brine što sudi Milan Nedović. Ko je to? Da, pa ja ne znam ni na šta misliš, Ogi. Saznaćemo verovatno kasnije i Milan Nedović sudi. Da. Kome? Verovatno Žalgiris sutra, a? A ko je to? Neki sudija? Pa očigledno. Da nije u Čačku. Jes, <laughs> moguće. Da li neko primetio da Aleksa igra mnogo lošije odbranu, mislim manje agresivno od kako se vratio sa svetskog prvenstva? Ne, čini mi se uopšte da, je bio manje agresivno. Da, je pod znacima navode, tako da nema šta. Mm, obišao ga je dva puta li, to jeste, i jednom je izletao iz igre zbog toga, ali... Ali sad njegova ta ispadanja se toliko vide da bodu pa, oči zato što... Pa sad, da, obišao njega, ali yes. nije to ništa strašno i drugo uvatio ga na krivoj nozi, tako da ne bih ja sad tu nešto preterivo, a pritom li ne znam da li je dao neki koš, pa čak i kad je bio sam, bilo je da pogodi, tako da mislim da je opet Aleksa odradio dobar posao. Zezat je Žika, Kneže kaže da nilu se sjetio Minića, a Kuz nije mogao Joke. Nisam mogao Joke, da. zato što ne, prosto nisam nije ni, ni palo na pamet. Ali a da. sada ste spremni na nešto što će biti veliko iznenađenje za vas, eto, pošto je Kuzma mene iznenadio, znaš šta je Žika spremio? Znam. <laughs> eto, Nemam propalo pojma. ti izređenje. <laughs> dakle, slušajte sada dobro. Vi kojima se obraćam. Prvi koji se javi sada, kada to objavimo, a da je rođen 16. 10. Dobije, de 16. 10. dobija 100 evra, 50 evra u kešu, a 50 evra kao voucher u knježaku da popije i pojede i nagradu može preuzeti u nedelju, jer ponedljak je nerni dan, ili u našem slučaju je zabavni dan, kada će mi da slavimo godišnjicu knježaka. Dakle, ako neko ima da je rođen 16. 10. ali stvarno, morat ćete da pokažete ličnu kartu, onda ćemo da vam damo i lovu i klopu, tako da ne znam šta biste više. Čikažiku, hvala puno, inače naš drugar mladi kajmak je otišao danas uh, no, pazi ja se dopisujem sa Žikom a kajmak u knežaku klopa tako da odlično je, odlično je sve zaista sjajno izgleda sve ovo što je pred nama još jednom kažem kad smo prešli ovaj studio imamo neverovatnu slobodu i recimo naredna nedelja će biti najbolji primer dakle radimo odmah posle meča u ponedeljak redom na terminu u 21 čas i onda utorak sreda četvrtak petak čim se završe mečevi osim ako ja nemam nešto na sport klubu pa malo kasnije, mislim da će u četvrtak biti biti potencijalno problem, ali do tada, kažem, čim se završi, peglamo i radimo otprilike ponekad neka dva sata. Tu je e, Jelena Drndarević, Jelena, rekli smo ti trebaće nam tvoje usluge, Jure, na svi na sve strane, tako da advokatske usluge će nam biti potrebne. Javi se. Izlazi sada ovaj reel na Instagramu. Kako se zove gospodin sa brkovima što je dobio isključujuću? I, I zasvala. Frank Jackson. Jackson, pa zašto ima dvojica Jacksona? Frank i Edwin, je li tako? Edwin, Pierre Jackson, da. E, Frank Jackson sad prikazuje njegov lep potez, Slušaj, njegov lep potez na ovoj utakmici. Ja, ja ne bi objavio ništa s te utakmice. Taman, taman ne znam šta da je, pritom neko polaganje. I to je ta zabluda. Sad neko ko se uključi, kaže što su lepo igrali i zasvela, 100%. Čim, čim daju njegov, a on mora da je briljirao, a on čovjek izašao zbog namerne i zbog uh, tehničke koju nismo ni videli, jer je bila u time Jedini, jedini koji nešto uradio u utakmicima. A old school sada pojašnjamo, kaže Luka, Luka neko od naših ovde sa community da bude sa tom u kabini ko nije zaposlen, možda se neko prijevi da bude komentator. Rekao sam i danas, dakle, naš drug Viško je neko ko predvodi tu komentatorsku akademiju, tu je i Gojkara, Gojko, takođe naš kolega, mislim da Ilija je tu uključen, mi ponekad dolazimo i držimo neka predavanja kada se priča o sportovima koje radimo, Tako da je jedna dobra priča koja je iznedrila već nekoliko sjajnih komentatora. Ja sam već rekao danas, tu je Stefan Dinić, tu je Janča, tu je još nekoliko, neću da nekoga zaboravim zato što ih ima dosta. Tako da je to pravi put. A ako hoćete kod mene u kabinu, organizovat ćemo i to. Nije problem da vidite kako to izgleda sa lica mesta. Dobra ideja old school. Kao što je, čini mi se, Nemanja predložio da ostane malo u lajvu i da komentarišem i sam, i sam meč. Ovaj, tako da vidite kako to izgleda sa ove strane. E, Kuzma, da se vratimo sada na meč između Partizana i Asvela, ono što se meni čini, to je da su zaista potpuno dva različita sistema i zato meni i dalje neobjašnjivo kako je Željko izgubio TJ Parkera prošle godine. E, srećem, ove godine je sve došlo na svoje. Dakle, kao što je Kuzma rekao, dakle, tim ne znamo šta radi. Mene je potpuno iznenadilo kad su dovali Agbunova, potpuno je iznenadilo to sa Frankom Jacksonom i Mikeom Scottom, to su, da kažem, drugačije su godište, ali istrošeni NBA igrači koji dolaze sada u Asvel, dakle nema više onoga da, da kao gure u mlade pa da od njih nešto prave. I uče sam rekao, mnogo mi je da je ovaj Makundu ostao, pa da su njega forsili, nego da su njega postali u Podgoricu, tako da ne znam kakva je ideja, ali najiskrenije je sada me ovo navelo na razmišljanje da taj Asvel Alba, pa čak recimo i Valensije koja je naravno prelazila iz Evrokupa u u u Evroligu da njima zaista mesto u Evrokupu zato što ovde ne znači ništa a Evrokup bi pritom bio mnogo kvalitetniji tako tako i pričamo o još o dva mesta sad zamisli kako to izgleda imaš još dve ekipe a da nisu ruske znači samo još dva, ruske dva. ekipe mogu to popuniti i to je onda ta zabluda koja dovede da na banani kad su ruske ekipe te bude jedna jedna srpska ekipa, a nema ni jedan razlog. Iz prostog razloga što pričaš. Pa da. Iz iz prostog razloga što stvarno se pitaš čemu ovo, kako ovo, pritom publika koja je zbunjen. Oni, oni, oni u jednom momentu Asfel ne daje koš ino sedam minuta i kad su dali koš kao gol da je pao. Do, ne, znam, ne znam koliko će opšte navijača tu dolaziti da gleda. Ja mislim da hoće njihova generalna kultura. Ma, idim, da ne, pa ne znam šta bi gledao, ono je, da ono je da potpuno nemaju tu da kažem kulturu navijanja i pobeđivanja kao mi je da dakle, oni dolaze da se zabave A to Čekaj, dolaze da ovi iz Liona ko... ovi iz Vilerbana ne dolaze Jeste, da. ali dobro lepo je bilo videti navijači čuti navijače Partizana i i ovde reče Mare da je to uglavnom ekipa koja je iz Ženeve zato što to sa tremena kolima tako da mislim da će tako biti da će tako biti e, e, do kraja kad Partizan gostuje gde god da gostuje. Evo ga, Sale, Dekadens se ljuti da zato što ti nisam rekao za taj dres Andreja Lekić, što i dalje ne znamo koja je fora. Uh. Stalno, stalno Sale ovde ovaj, se javlja, pite Kuzmu za dres Andreja Lekić. Poslao sam. da završimo tu priču za <laughs> Kako se zove? Sale? Da, jeste. Sale, sale poslao da sam. Sale se ljutiš, tako da rešim i to. 1414 ljudi u lajvu. Ajmo da, do... ajmo da do... 1415 kad dođemo 500 lajka like idemo na free bet a Gaudi ti e, Gaudi. <laughs> Gaudi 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 e, stavi e, stavi poll do da imo koga sada ima više zato što zvezdaše uglavnom ima više sada Partizan dobio pa ćemo da vidimo ko je brojni imaš naravno i onu treću opciju e, da ne navijaju ni za koga ili već za nekog trećeg u svakom slučaju kuzma ajde da se vratimo ipak pre Partizana baš malo da ne bude da budućnost e, nismo pomenuli Da li si koliko si ispratio poraz budućnosti protiv Čanka u Ankari? Jo jesam, ej, neverovatna završnica, prosto m, ne znam ko se više levirao, da dal Čanak ili Mijović, ono je neverovatno. Jesam. I u jednom trenutku prosto uopšte ne znam šta se deša na terenu, ni jedni ni drugi sa nekim, sa nekim sa bilo kakvom organizacijom, sa bilo čim, jedni gube loptu, drugi izgube loptu. Neverovatna utakmica koja je završena tako što je čovjek radio možda i najbolju stvar, ono što bi trener poželeo, otišao na prodor da položi, on promaši. To promaši baš onako, nije bio šut, nego bac na koš. I pobedi ničim izvan Telekom, oni stvarno deluju po na osob, kad kažeš ko su imena i sve to deluju. Ne mislim ni da Čanak radi neki loši posao nego što je radi u Letka Belisu, koji je bio duplo skromnija ekipa. A evo Letka Belis, Delo je bolje na terenu, se slažeš da oni Jesu, deluju. Da. Ma o, da, ali s... opet nije neki reper on. Ne, ne slažem se, ali ali pazi, ovo o, prva utakmica protiv Kluža je bila skandalozna. Ova druga otišli su na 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 10-15 poena razlike i to gubili vrlo kvalitetno i uspešno tokom celog drugog poluvremena. I malo je stvarno nedostajalo žavi što naravno u nije uspela to da iskoristi sa aspekta ovaj prokotskane utakmice pa neka neka razmišljaju sledeći put ovako Čanak zabeleži u pobedu koja mu opet znači jer vidim vidim da je, znaš, vidiš vidiš da reakcija nije ono verovatno nije ono što se trenira ono što što se dešava na terenu a zaista mislim da je gomila igrača tu koja jednostavno ne vodi računa o bilo čemu osim o sopstvenom učinku i nekako to meni uvek će smetati i uvek će imati primetbu na tako nešto. Siniša, ajde molim te i crni i grobare, ostavite pitanja za onaj posljednji deo, sada ćemo pričati zaista preći na Partizan. Ono što je meni zaista drago, to je da je Partizan ovaj meč dobio prilično lako, kogoda je protivnik u Euroligi na strani, to nikada nije jednostavno. Međutim, ono što je sigurno Partizan možda odigrao još mnogo bolje od ovoga. Šut za 3 po 1, 4 od 19, dakle to je prvo što može da bude bolje. Partizan imao i dvocijen broj izgubljenih lopti, tako da nije ovo bila perfektna partija Partizana, zato mi je drago, što je prilično lako sve prošlo. Prva pobjeda Partizana pred prilično, prilično težak raspored koji nas čeka u narednih nekoliko nedelja. Upravo u ovoj nedelji koja je pred nama, gde će se igrati to duplo kolo, Partizan prvo dočekuje Barcelonu, a zatim gostu Olimpijakosu. Mislim da Barcelonu definitivno Partizan može da pobedi, posebno ovakvu Barcelonu koja je ranjiva na početku ove godine, ali bilo bi mnogo teže kuzma da je 0:2, tako posle ne daj bože poraza od Asom, da se da, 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 da se protiv da. njega tako je. To je onda već ovo, ovo, odlična, odlična stvar što je Partizan na ovaj način prošao, što su odigrali izuzetno ozbiljnu utakmicu, dakle na, na na toj razlici uvek misliš da može ovakako, onako bilo i atraktivnih poteza naravno, ali su proizvod prilično fokusirane odbrane i mislim da je tu danas Obradović bio prilično rigorozan. Video se kako izleću kada nešto u odbrani ne valja. Jeste, Pa dobro, inače tu. je tako. Da, da, ali nema, zato što je, zato što je mora se održi fokus, jer on je prepoznao da ova ekipa mora da, da se da bude, da bude dobijena, naroče to kada odustanu od neke ideje koje jedinu mogu da imaju, od jedine ideje čega treba se plaši što je njihova neka snaga u reketu. Spojna linija zaista li, bez obzira na svoju brzinu, to nemanje šuta u savremenoj košaci baš tako, ovaj, ne donosi mnogo. Ovi Jacksoni, oj kad, kad dva puta iz Ćoška šutnu i promaše ceo koš, je prosto neverovatno. A može se omane jednom. Da, Kaj sam ovo radio nevjero. ovaj kolac, nešto mu ispala i ber ball, sledeću je pogodio. Da kažeš baš dva puta da promašeš onako. Ne, mislim, na sve to centri koji ne mogu da postignu poen, Dekolo koloko je potpuno van igra, ali kažem smisleno van igra, jer su ga jako dobro pratili. Ne vidimo ono o čemu su ljudi pričali da, da ima bilo kakav problem ovaj, Kaminski jeste napravio četiri faula od kojih su dva vrlo diskutabilna onaj moment kad se sapleo Lovernj. <laughs> Stvarno ne znam, znaš, kako i onda onaj i sudar sa sa Dekolom. Moglo je bude ovako i onako, mislim da je razlika dozvoljavala da to bude svirano na taj način, ali ne mislim da je bilo slabih tačaka osim ovoga što se rekao. Veliki broj izgubljenih lopti jer su jer su uh, video se nekoliko puta Partizan posed i izgube loptu pa je osvoje, pa izgube. Stvarno se dešavao neki karambol, ali a, skok je bio dobar, ali trojke jednostavno samo u jednom trenutku prestali da šutiraju kao rešili su da da mogu i ovako i onda je usledila ona serija napada iz tranzicije, maltene svako ko je potrčao na koš i, i završio. Priče malo sad dok sipam vodu I da I završio. Ovi, ovi, I dali su koš. Oni još nisu sponzori što ih sipam tako. A da. pa da, da se ne vidi. Kad nevi... si sad stav u sred. Pa je kad si, da nisam znao koliko će da sipaš. Luka, defanzivno plašili te ispadanje u igri 2 na 2 sa Kaminskim u petorci. Ne plašimo uopšte, zato što mislim da sada iz nekog razloga svi gledamo defanzivu Kaminsku kroz neke luta. Da, da, i da, sad, da. Šta god on uredi, ako nešto nema. Dakle, pustite dečka da se navikne. Siguran sam da, da ovo što je bilo sada jeste dobro, ali da može još mnogo bolje. Ali ajde i da počnemo od Kaminskog, odnosno da počnemo od ove petorke koje za mene, iskreno ti kažem, kuzma možda i najbolja koju trenutno ima Partizan na raspolaganju. Pritom nas pitate šta je sa Jaramazom, ja iskreno ne znam. E, rekao, da je je, rekao, pura. da nije bio, ne, rekao je da nije bio dobro, rekao je Marko da nije bio dobro, da je ostao u sobi. Da nije bio fizički dobro, da, da, je bolestan. Da, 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 da. da. da, da, da. Čuo sam da je nešto zdravstveno, dakle nije nije neki problem u klubu zašto sada svi posle ovoga sa Bjelicom osluškujemo šta se dešava, svi smo u nekim teorijama zavere, dakle sa Jaramazom je sve ok, u smislu da, da, očigledno samo nije bio spreman za ovaj meč. Petorka Partizana, Aleksa Vramović, Kevin panther James Naneli, Zach Ledej i Frank Kaminski. Kuzma, imaš neki problem tu? Meni je to sasvim dobro po, uh, popunjeno. Panteri i Aleksa na 1 i 2, Naneli na 3, Ledej na 4 Kaminski na 5. Dakle, Aleksa i četiri amerikanci, ali imaš, to meni deluje da je, da je možda i... Pa možda jeste, ali vidiš da nisu bili, ovaj, ne znam da su danas ukačili da budu baš zajedno na parketu, ali mislim da i svesno nisu. nisu početi, da. da, svesno nisu i Dovžar je bio sasvim pristojan u, ovaj, u prvom polovremenu. Kaminski skoro celu utakmicu bez obzira što je otvorio nekim promašajem, ali kažem ono sve što je posle uradio, pa čak i neke rampe i skinute lopte i kontrola reketa koja nije laka kako god mi posmatrali ekipu Asvela, zato što su fizički izuzetno sposobni, ali to ne koriste ni približno i drugo nema nikakve igre, nema nikakve ideje, sve je to nekako stihijski i svaki put je neki napad drugačiji i svaki put završi drugi igrač. Partizan uh, uh, iz, iz dobre odbrane već na, u prvom polovremenu je mogla bude i veća razlika, pa je bilo četiri poena, međutim ta druga četvrtina je u stvari bila pokazatelj neke, nekog realnog odnosa. Naravno, nisam verovat će otići na 30, uvijek pomisliš da neka ekipa ima malo više ponosa, a onda mora da ima i malo taktike kako to da zaustavi kad vidiš da nešto ne ide. Posebno Među... kad Među... imaju dekoloa da, na terenu, da, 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 onda razmišljaš, da. Čekajte, on, ali ovi iz nekog poštovanja prema njemu ne mogu baš da se glupiraju, Ali... Ništa. Snimaju ih na klupi, gde god da snimiš, čudni neki izraz lica. Baš baš onako neprijatno i kažem a, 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 ko, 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 delovalo mi je da je protiv Zvezde taj segment bio taj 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 da da je Zvezda u stvari dobila ne zato što je Adasvel a bio loš nego je Zvezda dobila zato što je imala strahovitu seriju za tri poena što Partiza nije imao. A ovi su ipak dobro kontrolisali reket je Zvezda šutirala Jesli ja. imala lošiji procenat za dva u nekom momentu, možda čak i na kraju utakmice možda imala loš lošiji procenat a ovde danas potpuni raspad, pritom nikakva igra u napad. Na utakmici u Beogradu je bio taj deko Lopa postizao nešto, pa je Lovern postizao nešto, pa se tu neko izdvojio, pa je ovaj što je sad promenio frizuru, možda zbog toga, Scott je pogodio bio neke poene, pa je čak možda i je imao jedan od redkih šuteva o tablu u prvom kolu, ako ne i u oba kola, kad je namestio sa 45 stepeni s leve strane. Danas od svega toga ništa, jedna, jedna, jedno, jedno rasulo, I trener koji sve to gleda i šta kaže na polovremenu? Svi da? A malo malo po, pojačamo odbranu, kažem. Pa dobro, kad zna da će da ostane sve... E, ja, a ja mislim da šta god izgo, iz, izgovoriš, no, oni svi klinu glavam i samo odeš. Mene zanima koliko mu je plat. Ne zato što sad hoću da petljam po nekim uh, financijama e, pa upali, bilo koga. E, pa upalim ovi, ovi sajberovci ovi. Da, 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 nešto. Sad ćemo saznamo. Da, da, Čekaj da šaljit. šaljit. <laughs> sad mi grobere šalje ako si ti taj što, što je hakovao. E, Kuzme, smo videli nešto drugačije osim ovoga što pričaš, dakle te Asvele ja u Beogradu ipak delovao na momente kao zbiljnije ekipa. Danas da, da, da. Bili, dakle, da. neko sada pomisli 20 pojena ih dobila Zvezda, 20 razlike, Partizan 26, To je to. Ne oni su stvarno u Beogradu na momente. Delo, da, ja čak sam. Čak da nije bilo tako, one serije tako, zvezde što, tako uh, što se tiče trojke, to bi izgledalo drugačije. Jer jer imali su ipak tu nešto što su iz reketa dali. Lovern je bio odličan, pogodio je čak i dve trojke ako se ja dobro sećam. Ali iz reketa yes. je u jedan na jedan dobro igrao. On danas nije primio loptu da igra. Sve što je odigrao je ispadalo. Pa onaj floter, pa ne dobaci, pa pa loptu na obruču skloni se sve naopako. Ajde sad kažem E, e, zaista sam bio prijatno iznenađen kako je u dobroj formi posle svega što mu se dešavalo na ovoj utakmici. Možda ovo nije bila forma u Beogradu, možda je samo bio bljesak. To ćemo da vidimo, ali vrlo je neprijatno. Ja mislim da su oni zakovani za tabelu za posljednje mjesto minus 50 i nešto. I najtužnije je što ne vidim da će to da bude nešto znatno bolje. Uopšte, ja, ja mislim kako. da će opet oni da iznenade nekoga. Da će možda da biti pa neke promene, da će taj Mike Scott pa. i ovi Frank Jenkins da, da će neko da proradi, da će nekom da bude loš dan znam, i odjedno ne neka pobjeda. Ne znam kako, moram još neku taktiku kako igraš. Mora dođe neki partizan pa kaže sad je tla, slaba tačka ovde. Jer svaki, svaka ekipa mora da ima neku slabu tačku. Ako si skautirao. Partizan je sve to našao. Sve, si video ti one, ona zakucavanja kad su ljudi sami u rekitu? Yes, yes, Čekaj bre čoveče, pa se si, si skautirao ekipu. To pa... ne jedno. Pa, ne, nije ne, to njima pet pa, pa nisu oni kao, ajmo mi sad odigramo ovo. Znaš, kao, ajmo, ni otkuda. To je valjda nešto što se skautira, ali pitanje na koji način. I u ostalom, pogledaj to toplo-hladno. Oni gube od Saint Quentina, pa izgube od zvezde, pa pobede Nansi, je li tako bilo? Jeste, da. Sve nešto gore dole, pitanje je neke inspiracije, ali neću pa da... A i taj Nansi je sada pod, pod znakom pitanja. Izla, da pa pitanje da... kakve je. Tako da, da, moguće da je na njih. Tako da, ovaj, ja bih voleo da se dođe u razmatranje igranja Asvela sledećeg godina, neće se to nikad desiti, ali prosto ne vidim zaista čemu doprinose, osim što imaju ogroman budžet koji je to isplivao ničim izazvano koliko je, kolike su plate, mislim da ti igrači apsolutno ja, ja bi bio u stvari presrećan da imam 35-45 godina i igram u asfalu. I nemam nikakva opterećenja. A hoćeš da probaš sada? Ja mislim da bi sad mogao. Ne, nemaš nikakva opterećenje. I e, samo dođeš i, i igraš. Malo si nervozan. Ako ne, ne igraš... Ali... Nikad smo igrali ono naše, ja mislim da smo bili pod većim pritiskom. Stvarno nije ti prijatno kada u slučionicu a, znači, ne, a... naš, dođeš pa smo se i kačili kada nešto ne ide. Da dakle, ovo, deluje, neku ovo deluje i zanima me stvarno. Ja bih volao ovim učinak svi naravno ljudi koji koji nas gledaju, koji prate i koji slušaju šta pričamo, sad se svi sad svi govore, znali smo da je, da je Aspel Kanta ekipa, ja sam stvarno očekivao da će oni sada nešto da urade da ne bude onako loše kao prošle godine. Stvarno, stvarno ću biti šokiran ako ne bude. E, da. Ovde Kuzma sada ima preko 50% grobara, Dobro. Prvi put ima više, tako da molim te pazi šta da pričaš sve onako. Kako da ne, sad viš da, no, da sve sada. pričamo ja, ono... već te kritikuju kao kada Zvezda dobije Asfel, onda je tako, kao Asfel Denver, znaas. a kada Partizan dobije onda su znaas. kao Kant. Tako je. Slažem se sa vama, tako samo je. ne sam da kažem sada, ali, ali generalno Potpuno, potpuno ste upravo. E, ajde da pređemo na igrače, e, imamo zaista o mnogo čemu da pričamo, e, krenut ćemo i od te petorki, krenut ćemo od Aleksa Vramovića koji je odigrao 23 minuta i imao 4 pojena. Potpuno drugačija partija kada pogledamo statistiku u odnosu na onu protiv Makabi, ali opet su tu sve sve stvari koje radi Aleksa, agresivno odbrani, tri skoka, tri asistencije, jedna ukradena. E, dobro je odigrao. To je Aleksin igra. Dobro je odigrao, ima tu, tu taj moment kad je izmenjen, to je nešto vjerojatno što se dogovaraju na treningu, šta ne treba da radi i sada on već ulazi u fazu kada to mora da bude iznad onog što što očekujemo. Dakle, da prosto prođe utakmica i da on sve odvrdi kako treba, da razmišlja o tome i da bude zaista vođa ekipe. Dopalo mi se kako je igrao, po, izuzetno agresivan, onemogućuje koga god je bio na playmakeru, bimo je ta dva momenta kada je neko prodro, ali uradio je mnogo dobrih stvari, pa i čak i ukrao nekoliko lopti, pa onda napravio faul kad je bio u, u mis meču, tako da Aleksa radi svoj posao i mislim da je odradio dobar posao i večeras. Aleksa je možda neko od koga se više očekuju sada poeni nakon svega što smo videli da može da uradi. Jel misliš da je samo da, da je ovo 4 poena da je to skromno za njega ne. kada Ne, uopšte ne mora da ih juri. Samo vidiš raspoloženje nekih drugih i vidiš kako to funkcioniše i podradiš na tome. Vidiš da je sigurni, vidiš da malo više rizikuje. Ako ste videli jednu situaciju kada je trebalo na backdoor da uleti na Aneli pa mu vam bacio pas, očekivao je da će ovaj da na nastavi i onda su se skontali kao trebalo je. Tako da čini mi se da sada ima veću slobodu u igri, ali samo da ne izgori da ne bude da je onako sve otvoreno. Ko, kad je kod njega lopta mora ima tu odgovornost Jeste. i to se od njega traži. I uvek će trener reći da je kriv taj koji je dodao, ne onaj koji je utrčavao. Prema tome vrlo prosto. Od Aleksa se očekuje da bude lider ekipe i da ima minimum izgubljenih lopta. Kuzmo, šta se očekuje od Pantera? Pantera danas ima 22 minuta, 11 poena i omoje 17 utakmica u poslednjih 18 da je imao dvocifren broj poena, ali ja i dalje mislim da on može mnogo, mnogo više. U smislu da je to Panter koji teško je reći da se tempira forma, ali kod tih igrača koji su čisto skori, znamo da ne mogu cele sezone da igriju u 30 poen. Pa i Gurović ovde kada je bio, pa nam je pričao kako je bilo ludaka, onda pet utakmica po 40 onda do 25 i priđemo u vlasnik. A kakav je vlasnik kao pa kao mogu se Ma, mogu se malo bolje. A kakav je procenat šuta? 3 od 6 za 2, 0 od 3 za 3, 5 od 5 sa penala, 3 skoka, 3 asistencije. Dakle, pa, uz minimum lopti, to Tako nije je. za šutera, nije forsirao. I nije opak, da ne ide trojka. Treba da, da ne treba, se naročito kada se otvara kako se otvara, jer ti si u jednom trenutku imao razigranih 7 igrača, prema tome, u, u, koji su svi postigli poen, što bi sad forsirao, dobio je onu trojku, dao je 3 penala iz onog faula, koji je bio očigledan, potpuno besmislen. To bi Jackson ko je bio, ne? Star ne znam, nevjerovatno. Ne, onda je on na Jackson nešto je bilo... Ne, ono na Jackson, ono što je on napravio, ne. ja mislim da se strašno trudio da se skloni, yes. da postoji to nešto što oni sad zovu cilindar, mislim da nije bilo kontakta, ali dosudili su šta su dosudili, međutim on je brzo izašao posle nešto, neko tehničko je dobio i otiše demonstrativno na klup, oj, u slačenicu. Tako da od Pantera ne treba nešto pretrenom očekivati kada su utakmice ovakve, zaista. I mislim da su svi bili razigrani i mislim da onog momenta kad ti nađeš trifa, kad je, kad je u dobroj poziciji pa šutne pa otvori to prvom trojkom, pa kad vidiš da e, Ledej i Naneli istračavaju u kontra kako istračavaju, pa uđe ovaj Smajlagić pa reši nekoliko puta sve iz reketa, dakle to su, Kaminski je bio sasvim pristojan, kažem, pokušavao sam da stanovim šta je to što ne valja, u krajnjem slučaju je svaki put preseko napad faulom, možda je sebe uveo u neki mali problem, ali nije tu bilo nekih lakih pojena i niti se neko naigrao tu pored njega. Lede je danas odigrao jako dobro, on je počeo da šutira one njegove šuteve tako da zaista to deluje kao lako, a definitivno nije lako, posebno onako kad da se okrene Naravno, znači na drugu stranu. Naravno oko desne noge, tako desnom je, Tako je, prosto ima osjećaj i on za tablu, nekako je zaista čudno drži ali to sada izgleda da, onako normalno. Da, izloba i to deluje sasvim, sasvim pristojno. Zna se šta radi. Nije, Jasne. nije šutko iznuđen, nego jednostavno to hteo. Zekle Ledej je danas imao 3 od 3 za 2, 1 od 1 za 3, da, nije 4 od 5 sa penala, 7 skokova, 2 asistencije i ubedljivo, ne ubedljivo, ali igrač koji imao najveći indeks kod Partizana 27. To je taj Ledej, klasičan Ledej rekao bih. Kada ga ide, kada ga ne ide on opet radi neke druge stvari, ja i dalje tvrdim da je on jedan od najbitnijih igrača Partizana, za mene najbitniji. Ne smem da pomislim šta bi se desilo da se Ledej povredi i kako bi se to pokrilo. Nedi di da se Panter povredi, ima ko će da uzme njegove šuteve, ima ko može da igra 1 na 1, ne možda toliko dobro kao Panter, ali Ledej opet radi neke neverovatne stvari i u odbrani. Vidim po njegovim reakcijama, dakle kada Partizan nešto ispadne, on se uhvati za glavu. Dakle vidi se da primeti to i ne samo da primeti, već da ga boli. Tako da za mene Ledej jako znam da ga zvezdaši ne voli kritiku zbog toga što smatraju da je prljav i jeste nekada zaista deluje da, da, da ne pazi previše, ali e kada bi morao da se ostavi jedan od stranac od svih u Partizanu, za mene bi to bio Zeka. Stižemo do uh, Nanelija, koji je imao 17 pojena, imao ta indeks 26, on je od uh, četiri trojke Partizana ubacio dve obe u drugom polovremenu, četiri od pet za dva, dva od četiri za tri, tri od tri sa penala, pet skokova, svih pet u odbrani, šest asistencija. Danas ima u Beljevo najviše asistencije kod Partizana, Ehm, um, kusma, to je učini mi sa ajde, ne moramo sada da samo analizovati, čini mi se da je to ta trojka koja je ostala prošle godine, i to je načinući Avramović. Pa pogledaj Arme procena šuta sve ukupno i kad kažeš da je Panther ja, malo, ajde kažemo te tri trojke da to nije nešto što je što je uobičajeno. Ovo sve ostalo pogledaj u kolikom broju šuteva su oni došli do tih poena, do tog indeksa i jesu igrači koji koji zaista znače znače posle svih ovih godina i e, jeste nani kraće a s druge strane jeste duže zato što je sa Obradovićem i ranije tako da e, kad ih sve sabereš deluje jako dobro i jako dobro znaju šta rade i sad treba ukomponovati sve ovo što vidiš da Obradović i zato i ne traži da oni stalno budu e, na parketu već naprotiv da je, da ih uveže sa još nekim da bi to što prekliknulo i da bi igrali o, još slobodnije, još, još prepoznatljivije, jer je vrlo bitno znati gde se ko kreće, a njih trojica deluju prilično uigran. I da li mi da baš dobar vibe? Vidio si kada ga Zek lede i nešto zezak, kada ovaj zakuci ili da trojku pa i ovaj nešto ide gura ga, pa sećamo se onog plesa prošle godine. Ili koliko je to bitno za ekipu? Jesi igrao u ekipama gde je ta hemija bila narušena, opet je sve izgledalo na, na, na terenu sad, terenu dobro. Sad, opet nekog stvara afiniteta. Ja, ja nisam volao toj gestikulaciji, nikad nisam imao sajgrače koji gestikuliraju, da ali da, hemija da, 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 ali to je zaista kod nas bilo skromno, ali majke mi pogledamo se, namignemo jedan drugom i to je već bilo nešto što što znaš da je dobro. Tako da mnogo znači, mnogo znači kad imaš poverenje sa igrača, oj. Mislim ja ja te znam, ovo pitan zbog publike, ali da, ti da, zato kapiramo. i forsiraš taj BF, BFC zato što je Samo to zbog zaista Samo tako je zbog. Pa evo sad vidiš, je, se se pričali smo o svet Porta Beobank. Veruj mi, neverovatni odnosi u toj Beobanci. Prosto neverovatni, prosto kad vidiš kako se igra, ej, ne možeš da budeš imun da ne skočiš da se da da, da se pošibaš, da skočiš za tu loptu, da pokriješ rupu, da uradiš bilo šta, jer svi to rade. I onda jedna zdrava, zdrava priča. Dolaziš bez normalna na trening. Ali dolaziš... kreći od trenera uvek. Da. Mora da krenu da, trener. Apsolutno. Apsolutno. A možda se desi, recimo, sada ćemo kratko da pređemo na zvezdu, kratko, kada je Duško Ivanović trener i kada sigurno imaju igrači koji ne mogu da iznesu to što on traži. Jel tu može da dođe do nečeg u ekipi, do nekog, ne mogu da kažem konflikta, ali do nekog... Odgovorit ću ti danas. Sedim sa zajedničkim kumom. Mene, mo, mo, mo Ivana Krasića. Mo kuma. S kojim se igrao u Beobanci. On je došao kod Darka Rusa. A, mišljenje njegovog kuma je da je ta sezona promenila njegovu dalju karijeru. A Mačak, kako ga zovemo, ja mislim da on dva meseca nije znao da je levo. Jer prosto zahtevi su bili veliki. Mogao je da se povuče da ode, on je ostao, izdržao, izdržao sve kritike, izdržao sve uspone i padove i došao do pozicije da je bio jedan od bitnijih igrača u rotaciji i da je posle toga odlazio u izuzetno dobre klubove u Izraelu, u Francuskoj i pravio dobre rezultate. Dakle, moraš znaš da je dolaziš i na, da budeš spreman na to. To je, to je osnov. Pito si me za... Moj stav je da moraš znaš ko koga si došao, kad znaš kod koga si došao, prihvatiš pravila igre i cepaš. A zato je bilo problema u budućnosti u jednom periodu i u Zvezdi, u smislu te promene trenera? U Zvezdi je bilo, samo u Zvezdi je bilo te, tih problema koje su pravili treneri iz prostog razloga što sam ja navikao da trener bude autoritet. Ne meni. Ja sam to podrazumevao, nego svima nama. I da bude isti prema svima. I kad je isti prema svima, to poštoješ. Kada nije, neko je u problemu. Možda će jednog dana biti ja da nisam u problemu a možda ću biti baš ja taj koji je na tapetu. I nekad sam bio, nekad nisam, ali to je, to je stvaralo lošu, lošu priču, ali nije bilo u Beočinu, nije bilo u Beobanci, dobrim delom nije bilo u budućnosti. Da ti ne govorim u Rumuniji kako je to izgledalo kad smo mi fascinirali sve te Rumune, jer smo ipak bili jedan nivo, nivo, nivo igrača iznad onoga što su oni do tada gledali, pa se to sve lepo uklopilo. Tako da, zaista sam bio privilegovan da kroz karijeru prolazim u jednom Dobrom odnosu sa saigračima Što ti daje i neke mogućnosti za uspeh Ali čini mi se mislim, Ne poredim se i igrao sam na potpuno drugom nivou Ali nekako to ostane mm. za ceo život I danas kada mm. se sretneš Tako sa tim je. ljudima Dakle Tako to je kao ono da ste zajedno bili u vojci Dakle to je jedan neopisiv osjećaj e, koji, koji ostaje za uvek Najneopisiviji osjećaj koji imam Je kad je moj brat Goran oh, I rekao Pred moj odlazak u Belgiju Vidi, kaže sa Amerikancima, kaže ako ako dođeš do nivoa da te poštuju, to je najviše što možeš uraš. Ne da te vole, ne da budete drugari, ne, da ne znam šta, nego da poštuju. E ja sam se tako osjećao. Ja i dan dana sam u kontaktu s njima. Mi kad razminimo poruke, to je zaista nešto što nas je vezalo. S Da. Jer je jer je neverovatno kako smo se uklopili i kako smo mi na terenu funkcionisali. Zamisli kad imaš pet ili šest američkih igrača, jednog Britanca i nas trojicu. I potpuno je sve jedno ko ćeda ja koš to je, to je bilo apsolutno fantastično. Znači, znaš ono kad vidiš Amerika, Amerik i sad svi na njega i, i ono ovako pas u, u stranu, ovaj, ono, ostatak ekipe na njega, on pas još jedan, znači uvek je bio pas više i zato smo i osvojili titulu koju smo osvojili i zato smo i ostali u kontaktu jer su to bili jer to bile nam jako lepa godina. Da nije bilo titula ne bi ostali u kontaktu, ne, bilo bi... Ne, bi. ja rekao da su i ovo i ono. Sve on. bih rekao šta mislim. Sviđa ti se ovaj deo kad sam to Partizana prešao na to i Rumunija i BFC. Da, i sad ja kad krenem. I Ruso ne. i Zvezda I, i ja sad krenem. E, ali baš 72. S... Slušaj šta se desilo. Frenk Minski, ja mislim da sve svoje poene dao u prvom poluvremenu, 8 poena, u samo jedan promaš i 4 od 5, 4 skoka. Ja iskreno sam očekivao da će on na svakom meču Dopali bar neku trojku. Mislio sam da će to da bude standardni deo njegovog repertoara, da on jednostavno na svakom meču se izvuče proba, pa ako pogodi prvu da to ide dalje. Nije to naravno obavezno, ali nekako znajući da sa Lesorom nismo imali ni blizu tako nešto. Volim jednostavno kada Kaminski šutne za tri. Volim kada se izvuče, volim kada vidim kod njega neku sigurnost. Danas nije bilo potrebe. Kuzma, Kaminski, da li po tvojom mišljenju napreduje iz meča u meč? Nešto se sad dešava s Kaminski. <laughs> nešto vizi bio bang. E, slušaj ovako. Mislim da se dešava sledeće. On je, kad je došao, gledao koš kad primi loptu. Danas ga nije pogledao. Zato što se fokusira na te stvari koje traži da se rade. I to će trajati jedno vreme niti to Obradović traži od njega i sad ti kad primiš loptu prenesi bez obzira da li si sam, ali prosto to je neki moment adaptacije i on sad hoće da igra šta, sa što manje grešaka. U tom segmentu protoka lopte, brzine, tajminga, znači ne moš ti da baš imaš tajming na, za akciju kako ti padne na pamet, nego kako ste se dogovorili. Tako da je on sad fokusiran da tu odradi dobar posao, a onda će doći njegov šut i širina, jer prosto protiv Fujana Brade je šutno više nego u narednih par utakmica. Ali nema još sad samo pouzdanje da i to treba da radi. I on hoće da popravi te stvari koje su mu sugerisane da popravi i sad je fokusiran njih. Inače, mislim da će doći i taj šut kada bude bilo ako malo... tako je, vikala, tako tako je. Tako tako. kažem ti on sad gleda samo da ne pogreši u tim nekim stvarima znači. koje su bitne obradnički. <laughs> Zato što je sad shvatio da, da tako ne tako sme je, da ga nervira. Tako je. Sad zamisli znači ti kao primiš da... loptu i sad joj ovaj kaže, da... kaže ja hoću što pre da se prenese, a ti sad rešio da malo zadržiš tu loptu. Ne, sad radiš ono što ti je rekao, a onda se to nadograđuje jer kažem u onim promašanim šutovima pa i u pogođenim šutovima uvek je bilo ok, nastavi da šutiraš, nemoj da prestaješ. Ali, znaš, sad dođe utakmica posle poraza, pa se ova sad gleda kao sad verovatno mora da se dobije jer jer mnogo znači pred utakmice koje slede i to je to. Old school i ostali, molim vas, ostavite pitanja za kraj da sada ne sečemo, da ne sečemo ovaj deo. Ali Kuzma, reci mi to sa faulovima. Kažeš, dva su bila, dva možda nisu bila. Da li mora Kaminski da bude još pažljiviji i da li je to takođe deo njegovog privikavanja da se navikne ne samo na ovaj kriterijum nego da se navikne na ove sudije na koje i ovi ovaj ljudi da, koji igraju 10 godina da, ne mogu da se navikne. Mislim da onaj prvi faul kada je on stao da blokira šut uopšte nije bio. Taj mislim da je potpuno bez veze sviran. A i ona druga dva, kažem ti, pao je, pao je, ne znam da li ga je sapleo i ne znam kako se to deklariše kao faul, deluje da se čak i sam sapleo. A treći, da nije bilo 22 razlike, mogo je da bude fu faulu i od, i od, i od ajde, kad, kad daju onaj snimak ispod koša, stvarno da je napravio taj jedan, pa ne ceo korak, još, još 7 cm da je otišao levo, mislim da bi stvarno bio u falu napadu. I da, treba da se čuva, treba da se čuva i mora da vodi računa da to ne budu neki faulovi koji su naročito na košu, koji posebno iritiraju ne obradujuće nego bilo kog trenera i da budu smisleni i da vodi računa, tačno da zna, jer bit će kada i njegov kolega ima četiri faula, pa onda baš nije baš preporučljivo da se pravi. Ali sve to dolazi vremenom, ono što se od njega traži je čvrstina. Ono što sam pričao za Balšu Koprivicu, moram se prebaciti na njega, ono ispod koša mora da se da. To mora bude faul ili koš. Evo, to me pričamo o čustini. Ne Priču može da ono je... otišu u stranu, ono, tako je. sa nižim igračima. Tako je, sa nižim igračima. Ne može, ne može, prosto, prosto da bi... Jeste. Da bi, to, to je ono što to, na tome mora da radi. Još je delovalo da je siguran, ja mislim da je to bilo kao kucanje, Pšum, pa nešto ovo i sad primiš Jep, loptu i kao... Ona... Pa da. Mora, Jeste. mora prosto, ti moraš sad tu da se zabodeš, da staneš, da, da, da primiš kontakt i da nastaviš gore. Ajde kada pominješ Balšu da nastavimo sa njim, 9 minuta, 4 poena, 3 skoka, ali opet to je taj period meča kada više nije ništa, bitno. Da, ali ništa. misliš da on kada se lomi, može da doprinese Partizanu da bude koji? To se od njega traži, ove sezone mora ali da ovaj bude put, taj. Jo, tako, ovo je put, tako je, uđeš, tako, i, i ovde se, i ovde se traži da se odigraš to ozbiljnije. Nije sad on ušao pa kao i sad se zezal. Ali to mora da bude ozbiljno u segmentu onoga što traži trener od tebe čak po cenu da ti promašiš koš. Ja, evo ja da on razgrne čoveka i da promaši za kucanje, ja bih rekao ej bre čoveče, pogledaj šta je kako je. Da će koš, biće skoncentrisani. Ali mi deluje da još uvek, a to neće trpeti mnogo, ovaj kako vreme bude prolazilo, ne mogu da budu mekani toliko pod košem. Vuče, ja deo tebi da odgovorim, da, slažem se, ali e, opet to je malo komplikovanija situacija, dakle ne znam da li on, on je rekao da hoće da ide za lovom i da li je partizan mogu da mu ponudi to isto, ne znam, da li mu je bio potreban novi izazov, dakle to je malo kompleksnije pitanje, ali slažem se apsolutno da je bolje da imaš igrača od koga znaš šta očekuješ i koji je 100% siguran i koji ima vibe sa navijačima nego da čekaš da se neko privikne gde definitivno postoji onako doza ozbiljnog rizika. Kuzma, idemo dalje sa igračima i dolazimo dala na Smajlagić. On je danas za 15 minuta dao 12 pojena, bio bez promaše za 2. 5 od 5, jednu trojku promašio, ono kad je ostao sam, 2 od 2 sa penala, 4 skoka, asistencija, ukradena, izgubljena. Uh, Smajli ovom statistikom i ovom igrom posjeća na onog Smajli od prošle godine. Da li postoje ti igrači kojima je zaista lakša uloga kada su backup centri? Da, da. I da li misliš da je Smiley jedan od tih? vrlo moguće, jer gledali smo one početke kad ubaci sam sebe u problem s faulovima, ima tu neku ludočku odgovornost da se ne da koš, da se ne primi koš. I onda sam sebe uvede u problem. Možda mu je lakše kad uđe, možda mu je lakše kad uđe i prepozna šta se dešava na terenu nego kad je on taj koji počinje. Potpuno je sve da li ulaziš ili ne ulaziš sa klupe, ja ako ti više prija, naravno da trener treba to da ti omogući, ali je vrlo bitno da igra izuzetro, izuzetno, izuzetno, fokusirano. On je našao sve rupe ka košu i svih onih kretnji se izvukao, sve uradio kako treba prema tome, kad ti sabereš tu statistiku, sad eto ubacujemo ga u taj kontingent igrača koji su ti najiskusniji, je li tako? Uh, Panter, uh, lede i, i Naneli. Sad pripoj, uh, Smajlagić je pogled procenat koji oni imaju sa sve tri promašene trojke Pantera. To je nešto što donosi sigurnost i on mora da bude jedan od faktora uh, sigurnosti u rekitu 1800 ljudi u lajvu, blizu smo 500 lajka, like ide da ga udarimo pa da idemo na prvi free bet. E, ne znam da li se neko javio ko je 16. oktobra Žiku pošaljujem poruku nisam ispratio u četu ako nemamo niko ko je 16. oktobra onda idemo dalje Ko je najbliženo 17. oktobra šta ako oktober, niko nije rođen 16. oktobra možda Žika zna pa zato, ovaj, nije, zato je to zna pustio zna da nikog nema šalimo se naravno Žiku tako da, <laughs> daj milion evra je. da ako nekog znate ko je 16. oktobra nek se javi mora da ima neko E, idemo dalje sa igračima i dolazimo do Uroša Trifunovića. Dao je danas jednu trojku, igrao je 14 minuta, imao onaj jedan dobar potez u kontri kada je onako išao on na osjeća, osjećaj i ostavio loptu iza glave. Meni deluje, ne po statistici, ali meni deluje da on vraća neku sigurnost. Ono kad je uzeo loptu deko low, čini mi se da je počeo malo više sebi da veruje. Očigledno da kod njega ima tih oscilacija, ko ali možda nerealno da od njega očekujemo nešto više od ovoga sada, mnogo više od ovoga sada to treba bude uloga i tu treba da se snađe i treba da igra jednostavnije i video se izašao iz igre onog momenta kada je počeo kompliko i sebe ubaci u neku lošu situaciju. Ko, do kad treba imati nerazumevanje za to, nego do kad to će da bude prihvatljivo? Sad zavisi i od njega. Mislim, ne mogu da odgovorim na to. Nekome pre, nekome kasnije. Ja sam ne, zaista očekio kada je Žeko rekao... nikada kada je Željko rekao prošle godine njemu najviše verujem i kada je on zaista zaigrao od tog trenutka od bolja, ja sam je zaista bilo... mislio da će to da. ići ovako i onda seća se ona kriza. Baš je bila kriza. Jeste, da se nadamo da neće biti. Stižemo do da Anđušića koji ima 8 poena, 0 od 3 je šutirao za 3, ali to je ok. Jeste, ali on se pojavio s 8 poena u 4 sekunde utakmice, tako mi je delovalo. Bam, bam, bam postigo sve što je postigo, namerni falovi, sve ono i, nažalost, on sad želi da uđe u utakmicu i da uzme lepo onaj dribbling za dva promašaj, trojka sam promašaj. Dakle, stvarno neki... To je neki... promašan zicer u kontru. Da, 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 da I to pritom nije kačno ni obruč. Ništa, da, nije došlo. Može da ispadne, ali ja se plašim da ima malo to tu koji kažem, neči To kažem, kao da ima neko opterećenje, kao da, da, da ga nešto pritiska izaše revoltiran u onom momentu kad je napravio faul, je izgubio loptu u onom nesporazumu, aj to, ej. Ja, vidi, ja stvarno ne znam da li ovaj misli da, da će Partizanu ili bilo kojoj drugoj ekipi na onaj zonski pressing baš da uzme loptu. To je, I onda se desi ovo i vjerojatno mu to daš lagor kao, u, kao, kako smo odigrali odbranu. Tako da, žao mi je što dolazi do nervoze, zato što ovaj, vidim, kažem, da želi i da, i da, ovaj, da mu je krivo kada nešto ne ide, ali opet je sve to na njemu i samo da ne uđe u onu priču kako Aba ligu igra lakše, a ne igra dobro Evro nema ništa gore od toga, ja mislim da se on sprema i za jedno i za drugo, podjednako i da ima isti fokus i da želi, ali ne da mu se da pogudi neke otvorene šuteve i da završi ovu utakmicu iz, iz veoma laganog ritma sa nekih, sa dvocifren da bude, ali tako? to je to je jedna trojka bila i to je to. Sada ovde da kreću redom. 23. 10. ili može 16. 9. ili može i Relja Zmaj koji se prvi put ja mislim u četu kaže ja sam 16. 10. Relja šalji ličnu kartu i onda dođe po DNK, lovu i po i klopu. DNK Samo treba da si iz Beograda i da si stvarno 16. 10. Ako je ta kombinacija možda se vidimo u Knežeku. E, ostalo mi još malo igrača. Sada ćemo da pomenemo igrača koji mene iskreno najviše brine a to je Mateo Šponitka. Ne znam šta se desilo. Nešto se desilo. Pa to je ono što sam ti rekao, ja sam čuo zvašta. Međutim, prošle godine kada je bila situacija sa Papa pa Petrom, za njega je zaista bilo dugo razumevanja. On je, pretpostavljeno da je ponitka morao da uradi baš nešto loše, da bi izgubio neko poverenje odmah na startu, on je danas igrao 9 minuta, pitanje je da li bi odigrao tih 9 minuta da nije bilo ovakve razlike. Mislim raznike. da ne bi, ja mislim da ne bi ušao. Uopšte. Dakle, ako je Ponitka došao tu da da bi bio 10 igrač u rotaciji, to nije dobro. Kažem, za Papa Petro je bilo odstrpljanja tokom cele sezone, ako smo očekivali mnogo više. Ponitka je imao problem nekoliko puta tokom svoje karijere, imao je problem i u Panetniku, su pa imao problem i na, na ovom... Na evropskom prvenstvu, kada je imao oni triple-double, doveo Poljsku i onda se odjednom ugasio, da li je to neki problem u glavi, kako tebi delo, Kuzma, je to... Nemam ideju, ne znam da li bi neko mogu da bude iz bilo kog razloga ljut, ne, Obradović mi ne deluje kao trener koji će sad da bude ljut, pa kao vam pokažu nešto, sam, sad ovaj neće digraš, sam se ja na ljut. Ne, mislio da na ponitku misliš da ni on ljut, zato što ne, on je poznat po tim... A on ne znam šta je na koga možda bude ljut, što je izašao, pa šta je što na sledećem treningu, ko će se seća te utakmice, ih 60, ko će se seća šta se, šta se, se desilo. Sad ako tražiš neke privilegije, to malo sutra. A ako, ako želiš da se da ispraviš sve to, uđeš i igraš. Ali to igraš kroz trening. Ja, ja se bojim da nije tu nešto poremećeno, jer prosto da, jedino, mi je neverovatno... Da, je delo, da, Prosto mi je neverovatno da, da on danas uđe, ja zaboravio njega, mi, čak sam mislio nije u sastavu, što bi mi bilo onda logičnije pa mi lakše kao, znaš, ne moram da razmišljam, ovako delovalo je baš neobično da se on pojavio na parketu, malo je odigrao za bilo šta, ali postigao neki koš? Pa da je jedini taj koš kada mu je Trifa ostavio onu loptu u kontri i to je bukvalno jedino A, što je uradio na meču. Nema nigde više ništa. Dakle, sve su nule, sve je... Da ti kažem što Trifa to mora drugačije da uradi, Ono je delovalo kao da. spas u posljednji čas. Da nije bilo ponitke. Just. E, to, je, to je to što, što trener traži. Ovo je bilo, delovalo mi je kao iznuđeno, ne kao rešenje. A to mora da bude rešenje. Šta sad kao ti dao si poen, koje veze ima? Mislim, nećete ovaj više voleti ili manje ceniti ako si ti sad dodao loptu a to je pravi potes prema tome. Samo, samo tu da izbegne tu neku zamku da su ti poeni eni sad ultra bitni da bi on proveo više na parketu. I poslednji igrač je PJ Dozier koji je odigrao korektno, ali mene počinje malo da brine taj njegov šut za 3. Ne ovih 0 od 4, nego zato što delo je da u jednom trenutku ima sigurnost, da u drugom trenutku nema. Dakle on kada šutne, to znaju da budu ozbiljni promašaj i kada je sam, Jel, uh, To me ne brine, ne brine me zato što više me brine ona činjenica da je, da je uz to koga su uspeli da probiju, pa probili Aleksu dva puta što se dešava redko, što, što Aleksa zna da neće dozvoliti pa će napraviti faul. Dožer da stvarno je nekako spor u nogama u odnosu na spoljnu liniju i odnosu na Pantera i na Avramovića i na sve. Mora da igra bolju odbranu, ne može onaj da se baš faul napadu, da, da iznudi faul i koš do da duše od Alekse koji je hteo da pomogne, ali prosto su više lako da u jednom koraku te obiđe, naročito kao neko ko igra bržu i zahtevniju košarku do prošle godine. Prema tome, tu očekujem više od njega, a taj šut će doći, pazi, Partizan danas generalno ima loš šut za tri, tako da to dođe i ode i kvarljiva roba i pojavit će se i pogodit će, ali mi se dopalo onaj šut za dva, duga dvojka, dakle ne li bi se da bira te šuteve koji su zaboravljeni, mislim da je to jedan dobar kvalitet koji on ima, svite kao nešto čekaju ispod koša na prodora, ti se digneš i šutneš, mislim da bi to mogu da koristi mnogo više. Skoro 2000 ljudi u live-u, čekamo 500 like, već sam spremio asociaciju za prvi free bet, a mi umeđu vremenu, pošto ćemo pričati još malo o Partizanu, možemo da pitamo ljude uh, ukupno, dakle ovde, da svi sada to učestvuju u anketi, pošto vidim da se komentariše, dakle, koga birate i ajde stavi opcija A Kaminski, opcija B Lesor. Dakle, sada kad bi morali da, vrat, da se da vratimo lesore ili da ostavimo Kaminskog i da budemo strpljivi što se njega tiče, da vidim šta bi ljudi rekli. Dakle, to je nešto što je pitao Vu Grbić, a onda ćemo posle imati istu varijantu za Papa Petrua i za Ponitku, zato što je slična, slična priča, da čekamo da, da se ovi naviknu. A opet u Papa Petru, jako igrao lošije, barem smo znali šta imamo i kako imamo. Kuzma Partizan sada igra protiv Cibone u subotu u Aba Ligi i sada ćemo pričati malo o tom meču. Meni se čini da je to idealan protivnik zato što Partizan ima sledeću nedelju dve teške utakmice u Euroligi i možda je najbolje da se igra kod kuće i možda najbolje da se igra protiv ekipe protiv koje jednostavno moraš da dobiješ i to da dobiješ u Beljevo. Da to je to prilika? To je u subotu u 21 čas. I ja obećam da ću doći, barem na kratko, ako nemam obavez na sport klubu, tako da mislim da je ovo je prilika da grobari pokažu da cene i vole partizan ne samo kad igra u Euroligi, ne samo kada pobeđuje, već kada i dolazi jedan ne toliko atraktivan protivnik, nažalost Cibone to u ovom trenutku. Nekada je to bio veliki derbi, sećam se ono Partizan Cibone kada se iglo početkom milenijuma i deve, krajem 90-ih, to su bile ozbiljne priče, ne krajem 90-ih, ali već ono kada je krenulo s Aba Ligom. Sada to nije. Znaš šta, prilika za neko uigravanje, možda neki jači trening pred ovo sve što ih čeka, kako sad to glupo zvučalo, kao što bi im trebalo jači trening. Ima dve utakmice u kojoj, između kojih neće biti moguće da se baš mnogo trenira, tako da je prilika da se to uradi i da se kombinuje jedan tim, da vidimo da li je, da li je Jaramaz sposoban da odigra to u utakmicu s obzirom da je odmarao ako, ako, mu zdra, ako ga zdravlje posluži, da ponitka proba da odigra to u utakmicu da vidiš o čemu se radi i da neke stvari legnu, jer često pričamo i znaš moj stav, ta klupa kad, kad uđe, bilo ko se klupi, mora donese nešto novo, ne da ti neminovno čekaš da, da rezultat padne, prema tome danas je to izgledalo potpuno drugačije druga četvrtina kada su se svi izrotirali i kada se već dobio jedan miks, to je dalo rezultata, to uvek mora da bude tako i prilika protiv Cibona je da upravo bude jedna lagana utakmica znam da će neki reći a pa tako je Zvezda izgubila prošle, prošle godine i iako je Cibona bila slaba, mislim da je sad mnogo lošiji tim nego što je bio čak i prošle godine, ne treba da bude i utakmica da se svi zezaju, ali da, da iznesu neki drugi igrači, zašto da ne, u krajnjem slučaju vidi, Panter je bio zagrejan, ako je bupno nečim i udario u pod, pitanje je da li on sad treba da forsira tu utakmicu, jer njemu je telo bilo zagrejano. Ja, siguran sam je. da dvojice, trojice neće igrati. Da će možda i Drezga da bude pa, u tako 12, je, pa, zašto da 300, ne? 300, pa, hvala naravno. Bogu. Hvala Bogu, zato da kažem. Igrači, tako da... E, sad, samo je pitanje da li kako osmisliti, jer, jer nema dovoljno vremena i za to i za neko igravanje. Ti moraš da skautiraš i, i, i Barcelona, tako, to je sledeći protivnik. Oni sutra dolaze, Ne vjerujem da su išli čarterom. Sutra verovatno dolaze. Nisu išli čarterom, pa kažu, preko Beča. Preko Beča. Sutra dolaze, odigraći, odrajići trening popodne, dolazi ti subota kad igraš. Do sreće pa je uveče, pa onda je malo podošljivije. Ok, okay sve ok. Kad onda se onda znaip... ima trening, Kuzma? Zašto? Znamo da Partizan sada ima jedan trening oko 11. Dakle, to je neka praksa kod Partizana, da Željko ima jedan trening koji traje jedno 3 sata i da je to temperano za 11, da nema ono kao uveče pa da igrači jednostavno na ovaj način mogu da imaju i više mesta. Pa sutra će biti večenje treninga, prek sutra možda samo neki šut. Da. Ako bude hteo da ga, da ga pravi. Da, Ali što Sutra mora da bude trening, prosto moraš da pričaš o Barceloni. Mislim, mora prođeš Cibonu, a moraš da pričaš i o Barceloni. Da. A, to Jer, su ti... oni igre... igraju utorak. utorak, da, da. Ček se živim. Pa dobro, da. Ne, po, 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 nekak će biti put. Da, ne, logično da je Partizan utorak. Znaš da. da. je Partizan je utorak, četvrtak, zvezda, sreda, petak. Ako sam dobro video ajde uklapa se sa ovom nedeljom. Ne vreo da je zvezda sad posle pada. petka i nedelje da će igrati. E, dobro, e, toliko u Partizanu, u ovoj turi. Možemo samo za kraj da stavimo, evo vi ste rekli, Lesor 61%, Kaminski 39%, sada isto stavi koga birate i A opcija neka bude Ponitka, B opcija Papa Petru i lagano možemo da pređemo na ove ostale meče koji su odigrani i danas FS Real 80-103, ja kada sam prenosio te meč, zaista sam očekivao da će je biti zanimljive zato što je FS morao da ima reakciju posle Bars, izgubili su ubedljivo protiv Barcelona u prvom kolu, Real umoran zato što je pre dva dana igrao to protiv Dalasa, međutim Real zaista delo ozbiljno, dakle Gledas. ovo su. sa Kampacom menjao sam kad su bili ovi rezultati ovakvi video si, dakle, AFS, da. AFS, mi je potpuno skroman, Pot. Erdem koji dođe kao novi trener i sad misliš da dobiće neki budžet, on dovede Jilmaza, dovede onog Holaca, dovede Tyrica Jonesa, dovede još neki igrače koji tek imaju prvo iskustvo sa Euroligom, a pritom ih ubacuješ u vatru. A imaš temperano bombu Klajburna, koji je za mene Uf, uvijek bio temperana jesno. bomba, CSKA jedne godine je zbog njega ispaštao na Final Four-u, onda jedne godine Beograd. je bio najbolji u Beogradu, onda jedne godine je bio najbolji i tako toplo, hladno, mislim da nije on taj koji je držao prošle godine FES, a i da jeste, FS nije bio u playoffu, Tako da ozbiljni problemi tamo Larkin ni bleda senka onog igrača, a deluje mi kao kampacu kao da je 4 puta brži a u stvari samo igra jednostavnije. Grota videti Boboa da igra tamo nego da ne igra da, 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 znači, I pritom da, da. kako bio koristan Evo to je, to je nema... on, je ušuškan bio kao backup igrač. Jeste, plajs koji prvi. uđe na kraju utakmice, čovjek se šokirao verovatno što je što je ušao ja tada. Se ga, Neverovatne neke stvari, a, s druge strane 103 poena dati na gostovanju u nekoj laganom ritmu, to stvarno Jabusele, na <laughs> što mi pišu naši gledaoci. Pa je moguće da već igra. I onda stvarno izgubiš i sećanje da je to bilo pet utakmica o kojima sam se ja sprdao kad je kažnjen pet utakmica pa rekao čekaj ovo u teoriji ističe posle Final four -a. i stvarno isteklo posle Final Four-a tri parti Partizana i dve na Final Four-u i doviđenje. Nema na čemu nemanja, e, idemo dalje Alba, Baskoni, 86-91 ja priznati. da celu utakmicu vodila Baskoni, al tako? Vodili su 20 u jednom pa da, ja pa mislim da. i onda je Alba prišla na jedan poset pred kraj A ono što mene e, je malo iznenadilo, e, nije da nemam poverenja u ovog momka, ali sam uvek oprezan sa tim igračima koji nemaju, nisu do sada imali kontakt sa Evrom ligom, a to je da je Milad McIntyre bio najbolji na tom meču bivši igrač Partizane je dao 17 poena, či znači, imamo neke igra, znači potpuno drugačija uloga nego u Monaku, vidi se da mu prija, odličan je bio za vikend u španskom prvenstvu, sada je dao 15 poena, Uh, e, Vanja Marinković je dao 9 pojena imao 4 skoka, čini mi se da Vanja lagano hvata formu u svakom slučaju Baskon je sad ima skor 1-1 a za album mi se zaista čini da će biti negde na nivou Asvela i da će to biti da, prilike isto da. priče kao prošle godine nema tu mnogo sada ja samo želim da kad dođu u Beorod da izgube sve ostalo će mi biti sve, ostalo, ima sve ostalo će biti lakše samo da izgube e, i uopšte više nije važno koja je zvezda na tabeli samo Alba da ne pobedi ove godine da da jednom prođe to. Bayern ih je pobedio u prvom kolu, Ulm ih je pobedio u nemačkom prvenstvu, da. Ulm koji je stvarno skromna ekipa sa nekoliko igrača koji imaju 16, 17, 18 godina, imaju na centru Brecela i ovog Matića, dakle Ulm je u odnosu na prošlu godinu mnogo mnogo slabi i dao je stopu na Alba. Da. Tako Neurope. da Alba i Asfel deluju ove sezone bar sada, ako ne dođu do neke promene forme ili ne dođu do neki novi igrači ili se ne znam šta desi, delo da će sigurno ostati na jednocirnom broju pobjeda, ja ne vidim kako možda vidi, Alba, Alba tradicionalno želi lepršao da igra, znaš, onda to tako lopta ide i tako oni šotiraju, i tako sve i samo nema nikada rezultata, ali sve to nekako nekom prija iz nekog razloga, ja ne razumem jer oni godinama, godinama, godinama nisu u top 8, nisu ni nisu ni blizu bili, možda jednom jesu bili Sviče blizu. Se prošle godine na 3:0 kad su dobili Partizan, mislim da će da mogu svako dobije, biće dobro. ono Babaram. Tako da valjda samo je zgodno da neko proleti onaj početak da odigra protiv njih, sve ostalo je valjda lakše. E, pita ovde Jovan i Donira, kaže da li mislite da Papa Petru u ovoj trenutnoj ekipa Tizana ima, imao bi odličnu ulogu? Ja se ne bi iskreno vraćao, ja bi Lasora vratio zato što mislim da je zaslužio onim što je uradio, ali što se tiče tog vraćanja pa da sada je opet nešto probamo, više sam za, za ovu opciju da, da neko nov dobije šansu, čak i ovo sa Dožerom koji igra je s to i ne smeta, kažem, ajde samo da sačekamo i da budemo strpljivi. Poslije meč koji je odigran u ovom prvom kolu, eh, odnosno u ovom drugom kolu, ali prvog dana, pa ne 78-71, nisam uspeo da ispratim taj meč, mogu samo da vam kažem da statistika izgleda ovako, da je Lesor bio odličan i dao 16 pojena, 6 koko i 2 asistencije, kako je Bolmaro dao 19 pojena za... U, za Bayern, kako je znači. igrao, jesi vidio? Ma nisam, zato, ali nima što mi nijasno, on je prošli godin na Tenerifama došao mm. i trener, on ispada, Ma, uh, Ti pada. ne možeš da veruješ šta je radio. Stvarno, ne znaš. Ne znam. Priči malo, ajde. Ma šta radi? <laughs> e, e, um. ima onaj moment, pretrčava ceo teren, pa i sad foru. I zastaje, pravi leđenu promenu i toliko brzo diže loptu desnom rukom kroz igrača. Znači, možda misliš, desna hvata levom, i odmah je diže, a ovaj kako je izgubio, kako je stao, pa se okreće oko sebe, pokušava da skoči na bananu. Kom je jasno i ko može da zamisli. Da, znači sad zamislite čoveka koji je ispred mene, ali okrenut leđima i krene da kao lupi bananu, ovaj mu pruži ruku iznad glave i udari ga odavde, lopta u koš i fal. Znači on nije znao uopšte da se bolma. I takvih jedno osam pojena za red u tim prodorima koji su poprilično dobri. E, pa hoćeš da javiš zvezdnja, a? pošto pazi, on je Argentinac. Već sam javio. Duško, već je a? <laughs> dakle, očekujte Bolmara u zvezdi i Kuzmina, Kuzmina veza. Ali delo je, malo ko te oduševi izle u pasinovi kao ona. Pa možda sam preba... Ne, možda pa sam prebacio malo, znaš, <laughs> da, pa, da, pa da, se on da, pojavljuje na Tačno u tim trenucima da, si da, da. Gleda. I stizao je Brian i mislio sam da će da prestigne. Ali ni ima jedna neverovatna stvar koja se desila ko je gledao, ako je iko gledao ili ako je premotao, pa na neka mi kaže šta se konkretno desilo u Bonginom klizićem kad je skočio na loptu. To je izgledalo, majke mi kao na futbolskoj utakmici, gde trči po, po krilu ovaj Vildosa, ničija lopta i odjedno vidiš čoveka na parketu koji na glavačke uzima Ne vidim položaj tela, ne znam kako je on došao do te lopte, vidim da govi samo preskače i idu pa u Pa rekao sam da je burazer napadač i to ozbiljen. Bongin burazer. Da, da nije on došao moguće da su i oni isti. Su oni isti. Sliči su, ali ovaj uglavnom imaju neke frizure. Evo ne, ovaj ipak ima bolju frizuru, da. Jeste, da. Nema je, niko mislim, kao Bonga. Mislim da ima normalne, normalne stvari na kosi. Niko ovaj kao Bonga. A propo pitanja za Papa Petrova, znaš, vidi sad, da li bi se bolje snašao, ne snašao. On ima danas statistiku 24 minuta, 8 po 1, 2 od 3, 1 od 2. Nije ništa sporno. Ali je zaista teška muka kad se odlučuje na šutu. To je da li, isto, ja, pođe onako, izprotno sporo, ne znaš da li hoće, da li je krenuo da šutne, da li nije krenuo da šutne. Neverovatno od igrača koji mi delovo da sve može da radi to tako jednostavno. Šta se desilo da uspori? I onda preko i bake reši da šutne trojku, je lupi treću bananu. Kako ti je delo bake? Si stigao to da izgleda? Je... U, jesam, da. Dobro, je polepio se živo. Ozmjeno? Da. I baka koji je otprilike tu negde između meni i tebe. Pa primenu. da, izlup je to banane, samo što nije mogu dugo da koš. Dobar, on je igrao u Evropi, igrao za špansku reprezentaciju, mm. nije ovo njemu toliko ne, nije, ne, nije, nije. nepoznato kao nekim igračima. Sada sam pristojno se kretao. Vasa je igrao ranije, zna sistem, zna čoveka. Da. Nema šta. Nije to bilo nešto spektakularno, ali Uh, šest skokova i tri blokade znaš, to je dovoljno da prepada sve živo još jedna donacija iz Švedske, Nemanja šalje hvala puno Nemanja, čim stigne sek to znamo no, da je iz sve, švedske. sve gornovi ortaci da, baci se mi bi otišli u Švedsku tamo bi bili znači, lom a? Pa pitan, čoveka, da. pitan čoveka kako lepo živi od jednog biznisa pa daj mi da tamo samo na, savladamo jezik što nije teško <laughs> ja to ovako, ja ću da se vratim pa ću da ti prenesem to znači ja sam gledao most nekoliko puta i tu <laughs> već znam priča, pa da. Da. E, dobro, sada ćemo da pomenemo mečeve koji se igraju sutra. I gledao sam Kulara iz Mape Show. Zvijezdu. Si gledao Kulara Šveđana iz Mape Nisi? Ne, Ti si malo se, onih, sećam se onih matolica. Ko se seća priv... Kulara iz Mape Show? Moćeš <laughs> to da bude prvi free bet kako se zove. Ne, ko se seća? <laughs> e, Odgovor ja. Kako mi skrenemo s ovog e, košarkaškog podcasta? Ali nismo pokresta. bili na Partizanu, nemoj samo molim. Kuvar iz Muppet Niste verovali da ćemo do dotle doći. Kad dođe opet ona rubrika ili, ili ili, ko zna... Gandhi, ko on, on je šveđan, ili tako? Pa da. Al Gandhi, Gandhi kao, kao, veliki ekspert za Mapetovce. Pa taj. Gandhi šveđani, viš da ima isti, Taj, isti taj ten. A ime, ten Gandhi, ime Gandhi, i Gandhi samo, Gandhi, samo, ove, samo na vuče na Skandinaviju. E, još malo e, lajkova do free beta. Još nema lajkova, ajde lajkujte. Eh, sad kad je Kuzma rekao, sad ćemo... Ajmo svi za daši lajkujte. Ajde pitamo sutra, Kuzma, Monako Virtus taj meč ja prenosim. Isto u isto vreme kad je isti... izgubio. No, monako. Monako je izgubio jednu dobru, tvrdu utakmicu bez dva vrlo bitna igrača. Ne znam koliko će oni poremetiti odnose na terenu, možda neće, možda hoće, videćemo. Ali ne očekujem mnogo od Virkus, Virtusa koji je izgubio kod kuće. Virkus ili Virkus, Markus. Mark. Oni su promenili sponzora, sad su Virkus. I ovaj, stvarno je bilo iznenađenje da, da, iako navijam za Dobrića i njegove dove partije, pa ću biti onako onaj odvratni koji kaže nek Dobrić igra dobro, a baš mi da li Virtus pobeđuje što mi je zaista tako i različno. To je varijanta, da Dobrić ostane sledeći godin da naprave normalan tim sa normalnim trenom. Ne, ne znam, ovo sve je bilo naopako, a onda se ispostavilo da, da, da i nije tu baš što da je tako čisto bilo oko ovoga i onoga i ko zna ko je tu u pravu, ko je u krivu, što se Skariola tiče, ali da ne ulazimo u to, mislim da Monako mora da zabeleži tu prvu pobedu, da Saša Obradović ne bi bio mnogo zadovoljan da se krene 0-2 i da jednostavno jesu favoriti. Gandhi, ajde da uključimo opet publiku. Samo stavi ko dobija, a Monaco B Virtus. I uvek tim redosledom zato što su nas prošli put, odnosno ranije su nas kritikovali kada promašimo ko je domaćina ko gost. Dakle, Monaco Virtus. E, što se mene tiče, radojem se tom prenosu, dakle, radit ću u isto vreme kada je igra i zvezda, pa ću morati da pratim uporedo. Ali volim da prenosim Sašu Obradovića. Vraćam se sada Nađušić. Ja sam očekivao da će on protiv Vasvela da odigra bolje zato što on nastupajući za Monako i za Burgiro stvarno dobro u ovoj dorani protiv Vasela i mislio sam da će tu da se onako oseti onim starim. Međutim očigledno da nije imao neku neku sigurnost. Biće iznenađenje zaista ako Virtus dobije taj meč prošle godine i Monako dobio oba puta, tako da Kuzma evo ovde nas i i zovu da tipujemo, dakle to je onako siguran jedan kladioničarski što se kaže, a A i ovo je hteo da menja Belinelija. Mislim da je to kamen s poticanjem. Skariolo je hteo da promeni Jest, Belinelija. Pa znaš da je Sala imao problem sa Belinelijem kad da. je došao. Dakle, da, očinam da, da Belinelij tamo ima nešto domaći igrač. Ima, ali da, igrač. a ovi kažu, pa vidi šta kaže ovaj, kako kaže ovaj uh, Armani za Mesinu. Da. Pa možda je neko iz Virtusa rekao, slušaj, Belinelij je tu narednih 18 godina i vi radite šta ćete. 92% za Monako 8% za Virtus, ja mislim da je to realno. Možemo igrajte, igrajte dvojku. da, Kuzma voli uvijek u kontru. E, ajde sada da vas pitamo ko dobija, stavi Olimpijakos ili Barcelona. To će biti interesantan meč, ali Olimpijakos posle one pobede protiv Panatenikusa. Jeste, ali bez Genolo mnogo igrača. Je jeste, jeste, fali dosta. Ima tu, oj, Sikma, gledao sam ga na klupi, nije mi bilo jasno što nije on u stvari povređen. Da da. A Davidiću kako će igrati Olimpijako su nisam baš siguran da će to biti isto onako kao u Albi, ali ajde da vidimo. Radi se da, da, o običnom igraču, zato što smo da. i pričali da nekom jednostavno odgovara to Tako da, je. da nema pritiska ili bilo šta. Nema tu sad neke obaveze, da se malo iza leđa, da se... malo davde, znaš. Da. Tako da ajde da vidimo i predželjkujem zaista mislim da se radi o izuzetno dobrom igraču, ali ajde vidimo kako izgleda u drugoj sredini. E, prema e, dosadašnjim podacima i ishodu ankete, otprilike isto kao i Da, da, mislim da, da Olimpijakos jeste apsolutni favorit ne, ja, na ovogašnjici. E, novi trener, promenjen tim, e, porazi neki koji su bili od Reala, al tako u Superkupu, u njihovom kupu kralja ne nešto ubedljivo. Pa i ono protiv Palencije što tako, su je ja da izvukli, je ja da izvukli, u, u, u znaš, nije da to baš funkcioniše sve, tako, a, a ovo, su kod kuće. A ovo to kompletak uzma to sa tim, ne samo Mirutić ta saga, nego to sa tim ili onima te nejasne stvari da plate ne, yes. 20 miliona, kako to utiče na igrače na jače, ne utiče sigurno dobro. Sad imaš kao da ćemo nekom 20 miliona da ne igra za nas. Znaš ko me se okrene stomak, ovo ima iz futbolskog kluba. ja, tako, da. A ja mislim i ovom što ima platu, pa hoće i veću platu, pa kaže čekaj, ali mogu ja se... on ima kažu, bestav... pa ne možemo, znaš, znaš bo čega ne možemo. Vi, Zašto moramo vidi, tamo da platimo 20 miliona. Moramo miruti da plaćamo do, do, do... A on kaže, a dobro onda je, kao, da, onda u redu. Ako je za Džonija, a ne da. problem. E, kažu ovde, da Olimpijakos dobio 85% i možemo da ugosimo ovo i da pitamo posljednji meč Valencia Fenerbahče, da vidimo kako će tu biti odnos, sigurno će biti neizvesnije. Kuzma Jović protiv Fenerbahče, Fenerbahče koji je poražen od Kršijake. Jović protiv Gudurić. Yes. Uh, a... Da, Fener koji je poražen protiv Kršijake. Ja mislim da su skoro sve ekipe kliksnule u ovom kolu. A bilo Mako dosta. ne sve, ali bilo ih je dosta koje su da, kiksnuli. Pritom ta Karšijaka nije za pocenjevanje, ona de, redovno dere, delje Fener kod, kod kuće u Izmiru, tako da to meni nije toliko iznenađenje, dakle e, jeste iznenađenje što je Fenerbahce celu utakmicu igrao loše, ali e, ovde mislim da je šansa za Valenciju čak da kod kući dobio, da je ovo prilika da na početku sezone ranije Fenerbahce hvataju Šta su oni uradili, su oni dobili prvu utakmicu? Ko Valencije? Aha. E, mislim da nisu, sad ćemo da imamo, znam da su igrali protiv protiv evo ga, igrali su protiv Monaka i dobili su. Pa dobili, pa da, zato da i kažem, Valencija je dobila. Yes. Igrala je kod kuće. Da, da. Tako da nekome se otvori I tako. Valencija je dobila sva četiri meča na, na eto. posljednje četiri meča. A, eto, tako da imaju apsolutno i oni svoju priču kako bi to moglo da se završi. Sad menjem, mislim da je ovo ono kada je kao Valencija je dobijala po ovo, obično se tako namesti da sad Fener bak će... Uh, Fener, dobra ekipa, ozbiljna ekipa, puna nekih individualaca koji još uvek ne deluju kao tim, broj asistencija i uopšte protok lopte na utakmici je zabrinjavajući, ali ako se oni ne brinu što bi ja, međutim zaista imaju i bekovsku i unutrašnju liniju i prosto to sve može mnogo bolje da izgleda nego što je izgledalo. Ali ajde da vidim. I njima je ovo jedna jedna vrlo bitna utakmica gde mogu da jure bodove. Kaže, duša ne igre, gos, sikma, mekisik, fal. Pa da. Da, za pa fala da. znam, da, za mekisika da je nešto je, bilo pitanje, za gosa smo isto čuli, ima da mislim da, da, da je on nešto da je izašlo danas, da će možda igrati. Ali slušaj ovo, kaže, pera, Barcelona ima poseba račun za plaćanje igrača kad se raskide ugovori i to se na računu u budžet godišnje. Tako je, to, su, to, smo konstatovali sve u jednoj emisiji. Da. Koji, ovo je ili ne? Ovo je da, pričali smo ovde i rekli smo da ako imaš, ako, ako, se, ako se Mirotić plaća kao dugovanje kluba, a ako uspeju da je ovako raskinu ugovor, onda izlazi u vanredne situacije, a to je neki potpuno drugi budžet i ne ide u ovu sezonu. Ali 22 miliona je 22 miliona. Možda, ga, možda stigne odakle god oćeš. Potpuno je sumanuto platiti toliko cifru, ali... E, ajde sada da ispucam ovaj prvi free bet, zato što uh, je prašlo 500 lajkova. To kad ja pozovem, pređe odmah. Dakle. 20 minuta kasnije pređe. Odmah. E, ovako. E, idemo, dakle, okolo na okolo, da ne bude prva asocijacija da odmah pogađate. Dakle, igrao je na posljednjem Evropskom prvenstvu. Opa! I bio jedan od boljih igrača svoje reprezentacije. Opa! Tako da to je dakle prva asocijacija za free bet. Možemo gledati da ugasimo ovo gde ljudi kažu da Fener dobija 66%, 34% Valencija. A, znači za Fenera? Da, da. Dobro. Ma, možda očekivano. E, neko bi bilo mnogo da Valencija ima 2-0 i da dobijemo onako i Fener da, na početku. Da, da. Mnogo to, je da. Jeste. Realno mnogo. <laughs> kažem ti. E, Messi, Bonga, Feliz, Satoranski, Kat, Satoranski niste pogodili za sada. Druga asocijacija je uh, sledeća. Dakle, igrao je za oba kluba koji se sastaju u jednom meču ove godine. U <laughs> jednom meču ikad. U jednom meču Eurolige sutra. Dakle, igrao je za oba kluba. Pa da vidimo šta kažete, da možete tu da prepoznate. Ja sam zaboravio koji igra sutra. <laughs> ne, ne, sad smo pričali sam. Vlada umeđu vremenu donirao Nok. Nok su noreški krune, tako već. Uh, Markane Valanciunas nije. A pa i sad ovo. Jao, Dame Time je pogodio Vezenko. Slušaj, koja je bila asocijacija? Pa Rodio se u zemlji gde je Kuzma živeo i pravo suda u diskoteci. Opa, to, znači? to koji pogodio I onda, je. pazi, onda bi mi poslednja Poslednja asocijacija mi bi tek bila ludilo. I igrao u diskoteci u kojoj da, Kuzma da. pravo. <laughs> igrao uz šipku. E, <laughs> uh, Vezenkov je počeo meč sinoć koji je Sacramento igrao protiv Lakersa u predsezoni. I Dobar. to je možda znak, znaš zašto? Zato što je počeo ovaj sa petorkom, gde su i Sabonis, i Fox, i, i Barnes, i Huerter, dakle, vrlo moguće da će Vezenko biti u petorci. Mišli da bi mu bilo mnogo, ko da bi to ovaj njegov... Ovo je da neće biti rotacije. rotaciji. Ko? Taj iz trener. Pa, ne, pa tako nao ne Da neće biti u rotaciji? Da. Pa što li stavio petorku? Nemam pojma. Da ti kažem. Gde no. to je verovatno oni što je, gde smo počitali, onda je Bijelica završio karijeru, pa sad... Nije, pre, nije, te... bre, nije, njegova izjava, bre. Pisali mi ljudi, kao, što je zelo je normalno. Ja kažem, nije normalno. Ali mislim, ne. vidi, u Americi je to nemoguće, nema šanse da igraš dobro i da sediš na klupi, prosto, to se ne dešava tamo to te nema tih nepoznanica. Tako da ko zna šta je izjava i ako Vezenko bude igrao na nivou na kojem je igrao, a mislim da hoće, samo je pitanje da mu se nađe dobro mesto i da igra ono što, što je igrao i ovde. Ako ga ubaciš u neku drugu priču, nije dobro. E, kad dođemo do 6 lajka, like, imat ćemo drugi free bet. Gandhi, molim te, stavi pol. Dakle, e, kakav hoćete da bude sledeći free bet? Pazi ovo, pod A, košarkaški Kuzma pod B, košarkaški Uf, Luka. taj je najteži košarkaški kuzma. Da, taj, taj, taj se neće ostvariti. Nemojte za to da glasite, molim vas. Znaš što će trati podcast satima. E, pod C, Luka Žica, iz Žice, iz, iz serije, ili Kuzma Muzički. Dakle, to su ovi nekošarkaški. Dakle, prvi Kuzma košarkaški, drugi Luka nekošarkaški, treći Luka Žica, četvrti Kuzma Muzički. Ajde kuzma, sad da vidim koga ću opanujem na Instagramu. Is. E, pošto su i Kuzmini svi neko šarkaški iz muzike, tako da očekujte babe, EKV, električni orgazam, koja i ostalo. tako, je. No, tako je. E, kad dođemo do šestog lajka, ispucavamo drugi free bet. Kuzma, sada je vreme šta? Da, pređemo na meč koji zvezda igra protiv Žalgirisa. Kada pomisliš na meč koji zvezda igra u Kaunasu, Jel zaista i tebi, kao i nama, kada razmišljamo o Partizanu, jel su one loše memorije od prošle godine kada je Zvezda imala na tacni i izgubila od Kaunasa? Oželjno. Znaš šta, prvi, prvi put imam utisak da ovaj, posle dugo godine, da koliko sam eto, imao te simpatije zbog sličnosti koncepcije srpskih i, i tog jednog mm. <laughs> licanskog kluba u prošlosti, u kojima je uvijek bilo koncepcija domaćih, pa sa par stranaca, pa to, se, to je borba, pa to je dres, pa to je grb, pa to je država. Sad je počelo već da mi malo smeta ovo, ovo, ova priča Ukrajina i tako dalje, i žulgiris i zeleni i otprilike sve je ukrašeno u žuto-plavom i zelenom. Znaš, malo neprirodno, ali valjda kad, kad tako nađeš nekog zajedničkog neprijatelja, onda, onda sve to tako ide. I onda nemam te simpatije, jer mislim da ih po prvi put čeka možda naj, najoštrija atmosfera do sada. Znaš da je bilo osnovno sa transparentom koji su oni trebali da nose, to je trebalo da nose, pa nisu, pa je onda zvezda rekla što ne piše mir, nego nešto drugo i tako dalje i sad mislim da te tenzije polako dolaze do neke granice i zato bih volao da vidim najbolje moguće izdanje zvezde, da to sve zanemare, da jednostavno tu buku koja će postojati, a na buku su navikli i u svojoj dvorani, ne primete i da odigra jedan meč koji će na terenu da završi ono sve ovo što taj neki pratići folklor koji mi se ne dopada i da i da učutkaju i publiku i da se vrate sa jednom velikom pobedom koja može da im znači ne ono sad u sad se vidi top 8 daleko od toga ali jedno gostovanje za koje mislim da je zvezda sposobna da prebrodi u ovom sastavu Kuzma, kako ti Zvezda deluje na startu sezone, zašto su zna pitali da to prokomentarišemo, da li je ovo, da kažem, moment kada Zvezda možda jeste sa ovakvim startom i favorit protiv Žalgirisa tamo? Pa ja mislim da ovo što smo videli možemo tako da svrstamo u tu neku kategoriju. Bio bih oprezan naravno, pošto se radi o ekipi koja se definitivno bori do 40. minuta i to sad nije floskola, oni dobijaju i nemoguće. I Zvezdu su dobili u krajnjem slučaju prošle godine tamo u nekoj završnici koja nije bila realna i nije bila nikak, nije imala nikakav nagovešta i jednostavno taj neki mentalitet proradi, mora, mora zvezda da bude mnogo odgovornija u toj završnici, ali ako se vraćamo na tu utakmicu, opet pričamo o ekipi koju nije selektirao trener, a imao je do ekipe koju je selektirao trener i sad možda bira između 15 igrača. Činjenica je da neće biti Lazića, što nikad ne volim, kažu Kuzma aparatima, danas me <laughs> zajebavaju na Instagramu žao mi je što ne igra znam koliko donese u toj u spoljne linije koja je uvek e, nezgodna oni tako promene neke igrače a tako dobiju neki kvalitet te škole koju koju gaje tako da međutim mislim da zvezda stvarno ima tim koji može da odgovori pogotovo u to nekoj sad brzini jer nema te tipične petice ni u Žalgirisu Hajde Oni Biruti se petice što ulazi sa da klupe. Imu... On ulazi sa klupe, da, ne ne baziraju njemu, ni on sad neko kome samo ubacuju lopte pa on kao sad završava. To ovi mobilni dovoljno snažni mogu da završe. Al da vidimo kako će oni reagovati kad je on u igri sa širinom koju Zvezda može da ima. Naravno videćemo ko je u sastavu. Kažem jedino što znamo svi da Lazić neće biti tu, ko će. U, sad vidiš na primer vrlo interesantno kad nema Lazića, ja onako kad kad zamislim ko bi mogao da uskući, onda pomislim pre svih Lazarevića koliko je to apsurdno u smislu, znaš, nego jednostavno... Je na... pa da, Dalali. zato što, zato što treba pokrije neko tu rupu koja se onda možda neće ostiti i ja bih išao na tu varijantu. Ne Ali... Ne samo to i Bijelice sada, ovo kad se desilo s Bjelicom, ja razmišljam, pa to je možda šansa za Lazarevića da se on negde tu... U da, ali, gore... ne, ne, sad kad nema Lazarevića, ne, ne, kažeš... Ti govoriš za sutra, ja dal... govorim za inače, da se da, ja za sutra, da. Sada da. otvara... Da. Znaš, šta ti možeš biraš, možda možda imaš Jago, uh, Jago, Nejpir, Hanga, uh, Teodoć, linija, svi na 1 i 2, ili da jedan od njih ne ode, a da ide Lazarević, što opet ima smisla, ima svoju težinu i eto, ako, je, ako je nešto dobro, dobro je što možda kombinuješ različite kombinacije, tako da vidjet ćemo, nemam ideju, jer oni igraju sutra, znači oni su otputovali, ne znam ko je otputovo, a verujem, otputo da čak, su, da, da. Da, verujem da čak, da, da, čak i otput, da, oni verovatno čak putuju i u punom sastavu, pa se tamo odluči šta i kako posle treninga, vidjet ćemo sutra, u svakom slučaju kojih 12 budu izašli, zaista mislim da posle prve utakmice gledao sam, premo to sam i vratio sam Žalgiris koji je na, te, na jedvite jade izvuko pobedu protiv, ali je izvuko protiv Virtusa na gostujućem terenu, što nikad nije lako. Nisam bio fasciniran igrom, ali naravno volao bi da ne vidim zvezdu izdanju, a i sad kao mi da probamo ovo što smo uradili protiv Asvela i što smo uradili protiv ovih, kako se zove? Koga je pobedila se sad? Cedevitu Olimpiju. Cedevitu, a i sad kao probamo opet da, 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 da šutiramo, pa ako nas krene, nego da igraju drugačije. Tako da, mislim da mogu do pobede koja bi ih svrstala u svega nekoliko klubova koji imaju dve pobede. Bojan Reljić šalje ličnu kartu da, Da, poslao je, jeste. Boki. Jel ti se on javio, jeste? Ne, evo ga, pisao je ovde da će da pošlije, jeste 16. 10. 87. Još ako si iz Beograda, svrati u nedelju i čika žika vadi lovu i još daje klop, pa ti sad vidi. Da li si to nekad doživao? Da odeš negde u restoran i da jedeš i dobro jedeš i da na kraju kad treba se plati, oni tebi daju ali Čika Žika je fenomen što je uopšte uspeo toga da se seti i uživaćeš zato što je u, Kuzm, u knježe je zaista fenomenalno uvek. E, Nikola da si... Nožinić, prijatelj sa Krita koji je uvek dočekio reprezentaciju kad god smo igrali dole i baš okay. u mom mandatu, pa on dolazi u Beograd pa sam ga ja ubacio par puta na utakmicu zvezde i on ponese aparat i snimi sve, sve što može, prošto ozbiljno voli da dođe ovde i da svem u svemu tome, šalje i kaže me Kisić, Mekisić, Mek, Mekisić neće igrati mesec dana, Sikma će duže odmarati, a svi ostali lakše i vrlo verovatno da će Fal sutra igrati. Taj Mekisić Eta. bez zezanja je za mene, ne mogu da kažem kant igrača, ali uvijek su ga nešto gurali da treba da uredi više nego što može. Imao je sjajne partije, zaista svakam u čast, vrlo eksplozivan partije, radio je na šutu, ali ja sam uvijek bio skeptičan što se njega tiče i da me ne stavite pogrešno, ali na njegove pozicije u onakvom olimpijaku su prošle godine, sa onakvom ulogom mislim da bi se snašli i uh, e, igrači koje koji gledamo u Evro kupu tako da ne mislim ništa loše, ali mislim da za Zvezdu neće biti e, ne Zvezdu, nego da za Barsu neće biti ne znam sada kakva prednost što igra Mekisić. Kuzma, što se tiče Žalgirisa, oni su dobili taj meč protiv Virtusa na strani, jer im to daje za pravo da nešto opuštenije odigre ovu utakmicu u smislu da su ipak startovali brejkom i sada su u fazonu ako su izgubili zvezde nije strašno nije smak sveta a opet 0 nije za... smak sveta ništa nije smak sveta oni naravno ali na 1-1 su na nečemu što bi možda priželjkivali na početku sezone ali vidi oni sad znaju da se da se ovi ovaj, prate sigurno i način igre i bez Ivanovića, način igre Zvezde koji im nije odgovarao i uvijek su to bile utakmice zaista fizički jako istrpljujuće, očekuju to i sada i naravno da im možda ima, ne možda, sigurno ima lakših protivnika koji bi im došli u ovom trenutku za nekih 2-0. Možda je Zvezda u ovom trenutku uz jedno, dva, tri kluba i najteži mogući koji možda im dođe kod njih, tako da ajde vidimo kako će to da izgleda i koliko će Zvezda odgovoriti na definitivno, sigurno, čvrstu igru Žalgirisa, onako do, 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 do koske, što se kaže, i da vidimo kako će reagovati na tom prvom gostovanju. Kuzma, ja ću sada da malo poradim na rosteru Žalgirisa, a ti smisli košarkaški i free bet, zato što su to tražili ljudi. Je tako košarkaški. Da košarkaški. tačno kad sam im rekao, nemojte da je Kuzma košarkaški, dakle, udaraju svi jedan tako da gasi Gandhi, ti Kuzma smišljaj, nešto traži po Instagramu tamo, vidi da se pravi neka faca. A ja ću da vam kažem nešto više o uh, Timu Žalgirisa, radio sam ih u prvom kolu, često sam ih radio prošle godine, to je otprilike sastav koji je igrao i prošle sezone, ja moram priznati da mi nije jasno šta se desilo ovog leta sa tom reprezentacijom Litvanije, vidio sam objašnjenja, ali igrači poput Lekavičevsa, Ulanovasa i još nekih drugih uh, Grigonisa, mnogo je njih koji su trebali da budu u timu, a nisu bili u timu. Znaš da je bilo to sa Litvinom, kao da su nam, znamo da ne igra sa Bonis zbog povrede, da. znamo da ne igra sa Špetovica, I neki nisu ne bili tu, da. a pritom su to igrači, kazi sa Maksvitisa u Žalgirisu, i čini mi se da to potencijalno može da malo naruši, da naruši e, onako neku hemiju i atmosferu u timu, iskreno, ono što su oni odigli protiv Virtusa nije bilo nešto spektakulno, što više, Virtus je izgubio tu utakmicu, da, što da, da. da, zato kažem, ništa tu nije bilo, samo su pobedili. Tako je, tako da, zato sam ti pitao da li ta pobeda o jednoj ekipi koja se još traži, gde je Kina Nevans kao lider rovit, da li je to ok, sada tamo smo završili posao, pa ajde sada da odigram ovo, nije, nije stani pani. Dakle, Kina Nevans je uh, definitivno lider te ekipe i mislim da je e, za Zvezdu loše što Lazić ne igra na ovom meču, zato što je malo tih playmakera koji bi Lazić morao, što se kaže, da stavi u džep i da igra flastera, malo je takvih ekipa koji imaju tako dominantnog playa u Euroligi, tako da mislim da bi Lazić bio... Jako bitan zvezdi su ne, da je zdrav. Kako ne, sigurno. Više nego u, u, u onom tokom ovih uh, drugih mečeva. Sada Nazmitru Long je košarkaš koji je došao prošle godine. On je, prošle godine protiv Žalgirisa odigrao fenomenalno i mislim da su ga zato doveli, vezaju neke četiri, trojke, može tako skrenu pažnju. E, Kanadžanin koji može da, da pogodi ta, to kažem, nekoliko šuteva za redom, ali ne bi trebalo da pravi problem zvezdine obremi. Lukas Lekavićus, jedan od najnezgodnijih igrača, jedan od najnižih igrača u istoriji Evrolige, ali vrlo nezgodno levoruk, sve radi kako treba. Kuzma, tako Lekavičius je jedan plej koji je po tvojim... Meni on, da, meni, meni se on jako dopada zaista mislim da je, da je odličan, prosto neverovatno taj deficit visine i, i ona njegova igra kada, kada krene na desni široko ulaz i ti znaš da ta lopta ide na 45 stepeni na suprotnu stranu i svi verovatno znaju i on dovede sve u tačku odakle on daje loptu i onaj šuter završava u, u košu. Međutim, nije bio ni on u sastavu, ko zna zašto. Nešto su pokušali, nije uspelo. Ne mogu da kažem da. da. do jednog momenta nije bilo dobro, ali onda su naišli na nas. Kevarius <laughs> Hayes <laughs> <laughs> je e, centar koji je bio i prošle godine. Ja sam iskreno očekio da će otići, zato što recimo kada Josha Niba, Niba nisu zadržali posle one sezone, mislio sam da neće ni Hayes, ali očigledno da je on njima pomerio. On je prvi centar, Birutis je drugi, Birutis je vrlo nezgodan, visok, ima onaj, da kažem, skoro pa horog, što je danas redkost u košaci. Vidjet ćemo da li će to praviti problem zvezdinim centrima. Roland Schmidt je sve strani igrač ove ekipe, Letonac koji je igrao sjajno i na svetskom prvenstvu, svi ga dobro znamo, navodno je bio u kombinaciji da dođe malo u zvezdu, malo u partizan, kao pričalo se da će da dođe u Beograd da pojača nekog od većetih rivala, međutim on je dao neko neviđeno objašnjenje da je tamo, da mu je super u Kaunasu zato što tu može da peca, tu mu je sigurno neka priča onako prilično neko šarkaška. E, Tomas Dimša i Anas Butkevićius pa eto i taj Gidritis koji nije povezan sa ovim našim Gidritisom e, našim kada kažem našim što igra kod nas što igra kod vas, točnije kod u Zvezdi ali e, i on ulozi se klupe, ali Dimša i Butkevićius ozbiljni igrači u smislu da ne očekujete od njih puno, a mogu da budu najbolji na terenu stižemo do Bradya Meneka koji je meni jedan od domiljenih igrača u Euroligi, radio sam ga u Australiji gledao na koleđu i e, prošle godine igrao u tofašu, znao sam da će ga potpisati neki ozbiljan klub ali već sada dobije šansu Zvezda treba da se čuva njegovog šuta ono zna da, da pukne sa 8 metara onako odjednom i da pogodi e, visok igrač 2.06 a onako ne igra e, toliko blizu koša kao što bi trebalo sa tom visinom, pritom rekao bih jedan od inteligentnih igrača i zato me i ne čudi što je došao u Žalgiri zato što tamo takve igrače traže i dolazimo do Edgara Saulonovasa koji je sinonim za ovaj Žalgiris. On je, da kažem, nasledio Jan Kunasa, koji je takođe bio toliko dugo u klubu, koji je sada predsednik, tako da e, znamo kako je odigrao prošle godine protiv Crvene zvezde, zvezda treba da ga se pazi, ali kada sve ovo sad iščitam i kada znamo da, da, da kako je zvezda startovala sezonu, mislim da se svi zajedno slažemo da je zvezda sutra verovatno blagi favorit. Nezgodno gostovanje, znamo kakva je publika, znamo da zvezda prethodnih godina je tamo gubila, ali tako, Kuzma, pre dve godine kada je bilo ono sa zastavom, to su bili neki produžeci, neka čude su se dešavala takođe, prošle godine ono, dakle, ne kažem da je to taj sindrom kao protiv Albe, ali je definitivno, da kažem, sigurno igračima koji su igrali posljednje dve sezone u glavi da je tamo uh, bilo, bilo poraze. Kuzma, imaš nešto da kažeš? Jesi našao neki... neki ne, nema, evo, gledam što imaš. Kočarkaški. Nešto trt Dok uzme još smišlje košarkaški free bet, ja da vas pozovem da se subscribe-ujete zato što ćemo sigurno tokom sledeće nedelje da proslavimo tih 30.000, još jednom da se postim da ćemo raditi svako veče, tako da bilo bi dobro da do toga dođemo što pre, pa da slavimo što pre, možda i Čika Žika smisli još neku nagradu, pa svi zajedno 30.000 nas, svi idemo u knežak. E, Kuzma, što se tiče Žalgirisa, jesi spreman da pričaš ili dalje tražiš šta je bilo u... Ne, našao u... sam, da našao sam, Goran mi javio jedan dobro pitanje. Odlično, ajde da dođemo do 600. lajka. Like, pa koji gora. Goran? Goran je moj burazer, Koji, koji Goran može drugi da bude? E, ali Kuzma, reci mi, za Žalgiris, koliko je, koliko je za njih dobro zaista to što je Kazis Maksvitis tamo Bogi Batina u smislu domaći trener, vodi reprezentaciju, vodi ovde većinu domaćih igrača, to je nešto što je atipično u, u, u evropskoj košnici. Tako je, a oni to gaje i gaje ga na način da veruju svojim trenerima i redko se o, o, odriču. Ovo su sad spojili u nešto jako posebno, pošto je on vodio sve selekcije i selektor je i Žalgiri, sve stojali pod jednu kapu, gde je apsolutno najbolja kontrola ako mene pitaš što se mladih igrača tiče. Samim tim ima ogromno poverenje, samim tim možemo da spe, spekulišemo zašto neki igrači nisu u timu, ali to su njegove odluke koje sigurno donosi u saradnji sa ljudima iz Saveza, verujem da je čovek koji iza svega toga jedan od najboljih litvanskih igrača ikada, Arvida Sabonis, verujem da ima i plejada onih koje, za koje ne znamo da su okolo, ali eto, daje rezultate, Žalgiris je konkurentan tim, Žalgiris je završao u top 8, Žalgiris je nedavno završio na Final 4-u i to je najbolji proizvod sportski koji Litva nima, ja mislim da nema i bolj. Ajde, kada me sada vučeš za jezik i kaže da je bio na Final 4 šta misliš, kako je sudbina Eskivičevića? Ajde, uvek nekako pomislimo li nekada da je pričano. Čeka, čeka. Sad mnogo ljudi čeka. Sad nije moment oduzimanja kluba, ali decembar već jeste. Da. A ja ima mnogo... već kandidata. Znači, pa ima, pa da. Evo, ovo, Đan Erdeman, ne znam koliko će da imaju strpljanja za njega, iako je domaći trener, Efes, s ove <fles> utakmice deluje slabo, ako se tako nastavi i bude 5-6 da, da, da. kola... E, možda se desi, sećaš se prošle godine kada je Vlade Jovanović dobio otkaz, bilo je tu još trena koji su, koji su bilo, je, bilo u tom periodu, tako da nije to... Bilo je, ta, ali kažem, to sad 0-2 jeste neka paničica, ali, ali mislim da, da moraju ipak da, da negde malo sačekaju. Ali e... 5-6 je već problem. Kuzma, jesi igrao u Kaunasu proti Žalgirisa? Mm, nisam. Danas kad smo pričali s Mićem reći da si bio u Kaunasu, bio si nekim mm, bio drugim, sam, drugim da, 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 da. A ajde da pričam malo o toj atmosferi. Dakle, kada govorimo o najboljim atmosferama u Euroligi, uvijek prvo nam je u glavi Beograd, ali odmah za tim je i Žalgiris. Zato što tamo naviju sa tom posebnom emocijom i ona himna i sve u zelenom. Dakle, tamo ipak jeste, da kažem, jedno teško gostovanje. Da. Zvezda ima izuzetno iskusan tim. To ne bi trebalo da bude problem za igrače, poput Teodosića koji je tamo igrao zilijom puta sa zilijom timova. Možda bude možda problem za Jaga, koji nije igrao u Evroligu, pa možda mu bude malo ne znam šta. Svi ovi igrači koji su tu već su prošli ta, to u Kaunasu i ne vidim da će imati neki problem. Kažem, može više da im bude problem ona, ona galama u areni pre nego bilo gde. Dolaze na jedno, sad, naš, malo mi je glupo da kažem, ali nekako mi deluje kao neprijateljska ova teritorija. U smislu Jeste, tih da. nekih doživljaja o realnosti u kojoj živimo možda bude neelektrisano na ili najneelektrisanije, pošto ne vidim da imaju baš neki animozitet prema drugim. Znaš, mi, su, mi smo tu još posle Rusa ostali ovako kao idealni da malo više energije potroše tih, u tih dva sata. E, ne treba da igrači obraćaju pažnju, ne znam koliko će biti, a ja verujem da je Charter otišao sa navijačima, tako da tu treba isto biti oprezan, nisu oni neki koji baš vole kavgu, ali ne treba preterivati ovaj, treba biti oprezan, kažem, specifična je situacija, ali ne mislim da je atmosfera nešto što uopšte treba da obrate pažnju iz prostog razloga što su zaista navikli i pionir koji ti donosi energiju sa tribina, ali veruj mi i taj huk kada si kada si gostujući tim, zna da te, da te isprovocira u pravom smeru. I, znaš, koliko god on bio neprijatelj na jednom trenutku, kako počneš da igraš i kako igraš bolje, i, i, i isti taj huk te nosi. Tako da, mislim da nema ovde igrača koji će podlići nekom naročitom pritisku. Kuzma, ajmo malo roka su Gidritisu, zato što je on neko ko, ne možemo da kažemo da nas je sve oduševio zato što znamo šta može da uradi, i neko ko je sarađivao sa Ivanovićem u Baskoni i kada je došao ovde sigurno da se očekivalo da se baš ovako lako privikne i da odmah od starta bude najbolji. Kod te je bilo da li će se najveći, pa Bijelica sve što se dešavalo, pa da li će ovaj Amerikanac, pa se Jago prva evroligaška sezona, nekako za Gidritisa ovo, da kažem, prirodno stanište. Oni on je jedan od malobrenih Litvanaca, ja ne mogu da se setim mnogo, koji su napravili takvu karijeru da su zaista res, respektibilni igrači u, u Euroligi, a da nije imao nikakve e, kontakte sa Žalgirisom. Da, Uvijek su nekako... Jel misliš da će on sutra imati neki posebni motiv? On hoće. Kopir, on, mislim da će njega posebno da... Mislim da njega Mislim da će primanje da dana... da njegove lopte i njegov koš biti najbučnije. Neće biti on kao, u vidi ovaj, pogotovo što nije bio u reprezentaciji. Onda dolazimo sa činjenicom da smo ih izbacili sa svetskog prvenstva. Ali ne, mislim da neće imati takav ono, zato što Ko? recimo kada je Nego? navijači. Ajde bi. Zato što recimo kada je gostovao Monako, uh, pa i generalno kada gostuju timovi i kada su litvanski igrači, na početku peve onu himnu i nekako tu od startu ovaj, veže se navijačima, oni te pozdravaju na početku. Ne da tu ima neke zle krvi. Mislim da oni ne gledaju to kao mi. Nemaš ti tamo sad kao Rites je toliko uh, supernički klub pa ne znam šta. Aj vidjet ćemo sutra, možda si ti upravo, možda vidjet ćemo. Če? Ja mislim da će hteti da ga dekoncentrišu, a to aplauzima sigurno neće, možda idu u onu drugu krajnost, drugu psihologiju, ajmo da ga pozdravimo, samo da ga pozdravimo, pa onda mu bude neprijatno što daje koše, ali sumnjam da to tako ide kod navijača. Nisu oni nešto organizovani navijači koji sad imaju neki poseban program, jednostavno tamo svi navijaju za Žalgiris od prvog do posljednjeg minuta i samo je to u pitanju, ali što kažeš, ne iskaču nikad iz okvira, nisam čuo za neki incident da se desi u toj sali ikada, doduše ne znam ni koliko gostovitih navijača ode na sever Evrope, ali, ali vidjet ćemo, sutra će biti izvezinih navijača vrlo verovatno, i uvek ih ima, kao što je danas bilo ozbiljan broj partizanovih, tako da po tome i Zvezda i Partizan prošle godine su mogli da se pohvale da je u mnogim mestima su igrali pred ozbiljno velikim brojem svojih navijača, prema tome, Ajde da vidimo, ali mislim da Roka, znaš, pojavio se neki intervju u ovog, kako god da se preziva da selektor, koji kaže, pa nezameran kao što je otišao u Srbiju, jer i ja sam u ostalom radio u Rusiji, znaš kao. Da, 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 vidio sam to ja. Tako da, ovaj, Ne znam šta bih mislio Siste o tome. Težel, giri ste nešto baš petno. Pa da, Počeo da, mi, da pet, onako... mi, mi smeta, zašto ih ja doživljavam sportke, oni pričaju o nekim drugim stvarima. Ljudi, manite me istorije i 45. i šta se desilo iz Sovjetskog saveza, mislim, život ide dalje. Jer tako nećemo daleko stići. Mislim, sad kad bi se krenula priča o tome, opet, da pričamo i o Ukrajini i Rusiji u podcastu i da pričamo o Izraelu i Palestini. Meni je strašno što bilo ko strada bilo gde. Ali geneza tog sukoba Pa to, to kad bi samo malo, a imao sam vremena ovih dana, da malo samo... Izra plastina? Pa to možeš zamisliti. Pa istorijski, kada je geografski, šta se sve to pa nije, tu nije, nije stvar istorijski i geografski, i geografski, nego, nego shvatiš da, da su se obrnule ulogi. Da je jednom, jednom jedna grupa bila teroristička organizacija, pre 70 godina sad je ova druga. Da me molim to da pa to ti da kažem. zgase. Pa to ti kažem. I da ovdje su se digli navijači Žalgirisa, Kuzmo, nećeš doći nikad više u kao na ja, kažu, ali da pišu na Litvanskom. Litvanskom, na Litvanskom. E, Kuzma, ajde malo o ovom meni najinteresantnijem e, sutra duelu, a to je duel Kinanevansa i Šabaza Napiera. E, s tim da se nadamo da je Šabaz Napier dobro, zato što sam ja dobio nekoliko poruka da je i on nešto roviti, da je povređen i da je bilo pitanje da li će uopšte putovati. Ali e, on je rek, recimo na ovom samom startu, ja mislim, e, baš onako pridobio navijače Crvene zvezde, odmah postao ljubimac, videli smo šta može u tom prvom meču protiv Asvela, između ostalog, ali e, duel njega i Kina Nevansa bi sutra mogao da bude, da ne kažem, presudan za meč, ali bi mogao da bude jako bitan, zato što smo videli da je Šabaz potencijalno motor ove ekipe, a znamo da je Evans tamo lider. Kina Nevans je neko ko je, ne znam koliko se sećaš uopšte, ali igrao, ajde vidim, za tebe, u kom Abali Gašu igrao Kina Nevans? Uuu, uh, ćete vidjeti, Ciboni. Богучести. Сам близо. Такой шеста. Не играо за за Не играо за Цветизен. Не. За Звезда и Партизан Кинея се. Мак. Ест yes, в Београд. Емците. Може ще бити последни. Морнар? Не, али... али слично слична Не, па, он не е първи път Морнар не е друг. И Само 12 и покуша 14 клубova u. У... Замало още ловчен да кажем, Кула само и неги. Дайде краж Ибон. <laughs> <laughs> Kuzma, da ne krenu njih dvojica malo da se rokaju ono američki njihovo 1 na 1. To ne bi bilo dobro rokaju... za, za Šabaza, ni za Ivanovića, ni za Zvezda. Ne, neće se rokaju, pošto ja mislim da uopšte neće biti u prilici da se Šabaz roka s njim, nego će bude neki visoki igrač. Bara onako mi deluje da, da bi to mogla bude neka dobra ideja. A Šabas mi deluje dosta dobro u smislu da ga uopšte ne zanima ko je ispred njega. Bar mi tako deluje. Ne mogu da kažem da, da će tako i biti, ali ovo što je odigrao u ove dve utakmice, ne vidim da je primećivo neke svoje protivnike u jednostavnosti onoga što izvodi. Ne znam da li će biti toliko precizan i na ovoj utakmici. Isi ali... ti čude poređen? Stilo to do tebe? Pa nije. Znači samo do mene? Ali... Pa samo je stilo da laziš, ne Da, da, ali on nešto, po znaku pitanja bi. Je. Ne znam, nadam se da će igrati, u svakom slučaju tu je Teo, tu je Jago, tu je plejada tih igrača, tu je Hanga, mislim da, mislim da bi Hanga mogu da ga čuva i mnogo kvalitetnije nego da se šaba zaopšte lomi s tim. Ali, daj da vidimo, nije ni ovaj jedan tim, ni ovaj drugi nije sam po sebi tim, ima tu još mnogo igrača, međutim, zanima me da li će izgoreti, više me zanima da li će Gedritis izgoreti svem u svemu tome, ili će biti ovakav kakav je bio u ove dve utakmice, zaista impresivno kako šutira, kojom brzinom šutira i kako se kreće. Prosto on čovjek trči kao navijen. A ono što mi se posebno dopada, mi ga stano ubacujemo u priču za tri pojena. On radi mnogo korisnih stvari i van toga. Prema tome, mislim da, mislim da, da su spremni za tako nešto i da po onom što smo videli, mislim da Zvezda može se vratiti pobe, sa pobedom. E, za kraj u priču o Zvezdi, kako se? Za kraj priču o Zvezdi. Znam da hoćeš da pričaš ono ili ili, da, da to sam... E, i... kako se brane igrači poput Dimše i Butkivičiju se se prošle godine Butkivičiju kad izvukao ona četiri faula sledeće ono na, na šutu one muke što su im sudije svirali sve da, da ali, prosto... a igrači, dakle oni su otprilike ovo koji ga i to su ti Litvanci koji mogu da igri na tri uh, pozicije, igraju potpuno onako čudno, ne toliko košarkaški u svakom momentu, ali su uvek nezgodni. Um, čini mi se da, da bi oni mogli da naprave problem zvezdi kao što je to bilo prošlo. Pa Jesto on je napravio problem na toj utakmici, onda ga nisam video dugi niz utakmica da u nešto smisleno su, odigra. Do znaš, pa, da. Tako da, ovaj, ne znam, ne znam da, da li od njih preti je li igrao ovaj Estonac? Estonac? Da Prešmisti estonac. Letonac, letonac Ron Da, je li igrao? E, kažu da ne igra, ali ja vlasno. Ovaj da pa eto, ja, on i oni imaju neki svojih personalni problemi, ali zaista mislim da je ova ekipa, ne ukažem kažem nikad skromniji Žalgiris daleko od toga. Jednostavno znaju šta im je činiti, ali ako kažeš, a pogledao se ja sam pogledao dobar deo utakmice protiv Virtusa, nije to impresivna ekipa, nije to bilo ništa spektakularno. Bore se, bore se, stvarno se bore svih 40 minuta, dođu, izvuku, iscede tu neku pobedu ali mislim da da će mnogo toga zavisiti koliko im Zvezda dozvoli da igra. Jer i Asvel i Cedevita su bili u zvezdinom ritmu. I one dve utakmice što je Zvezda izgubila u pripremnom periodu od Bajerna i Albe, i to je bilo u zvezdinom ritmu. Dakle, ako upadnu u taj ritam, mislim da jako teško mogu da, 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 ga, da, ga, da ga kontrolišu. A ono što mi se dopalo u igri Zvezda jeste što sada sa Teom na parketu i tim njegovim brzim razmišljenjem mogu da jure igrače u leđe. Ima ko. Ima Nedović da istrče kontru, ima Gedritis da istrče kontru, imaju svi da istrče kontru, a ovaj samo distribuira lopte neviđenom brzinom. Tako da, dosta dobro Zvezda koristi tranziciju i samo bi volao da vidim, ako ništa drugo i ako se ne dođe do pobede, da vidimo raznovrstniju igru i da Zvezda igra podjednako kvalitetno i u reketu i i i i van reкета. Mislim da je to možda i bolji termin odnosno da je bolje da se tako kaže ne da je zvezda sutra favorit nego da će više zavisiti od zvezde. Opravo, dakle tako, to je tako nešto što je, je tako onako je, tako je, mislim da zavisi, pravo tako je. Bravo, mesto. E, još 17 lajkova like nam fali do ovog drugog free beta, posle ćemo brzo da ispucamo i treći. E, to je to što se tiče Zvezde i Euroligi, ono što su dve e, vesti za vas, e, mislim da će vam se druga dopasti, zato što je prilično ekskluzivna, jer vidim da o tome pričate ovde. E, dakle, prva vest je da ćemo mi sutra raditi u relativno normalnom terminu, zato što ja prenosim onako Virtus u 7 i Zvezde igra u 7. Tako da, kuzmo mi možemo da se vidimo ovde u pola deset. Eti to igra? A? Da, u pola deset, pa da. Samo sutra ovde... u pola deset, Gandhi. Je ja li to ovaj, okej? Okay? Da, da, Još jednom da ponovim da onda u subotu imamo live Partizana, onaj stream uveče u nedelju Zvezda i onda ponedeljak, utrag, sreda četvrtak, petak radimo dakle cele nedelje, družimo se sledeće nedelje i kažem, nadam se u normalnim terminima, zavisit će sad isključivo od tog moga nožmana na sport klubu, ali smo već ustanovili da čak i kada ja kasnim zbog prenosa da Kuzma krene sam, tako da sledeće nedelje će biti sigurno jako zanimljivo evo ga, 600. like, Kuzma, ajde da čujemo koji je taj neko šarkaški free bet. Nije neko, neko šarkaški, šarkaški, šarkaški. Kukulele, čekaj, da, da. navikao sam za tebe da su neko šarkaški i da se onda ovde mučim, zato što ne znam ni ja odgovor, ni ti znam što oni odgovaraju. Evo, pita vas Goren ajmo. kako se zvao igrač Partizana u periodu od 87. do 91. Koji je, kad je tražio da mu bace loptu, govorio give me the ball? To ne znam ja. Pa eto. A Bata me vodio u halu sporta. Eto, a, sam, ti čitaj, tada, nisam, ti pravrat, čitaj tada, Nisam razumeo engleski. Da. E, od odgovaraju sada neke godine. Sada ćemo da vidimo. Kuzmo, ćeš da pročitaš još jedno pitanje ako neko nije čuo, ako je u veći... Igrač od 87. do 91. ko je igrao za Partizan i kada prima loptu, voli da kaže give me the ball. Batol Grbović? Ni. Samo Grbović je ovdje odgovario. Pa nije Grbović. Divac? Ni. Pecarski? Pecarski. Miroslav Pecarski. Moj burazir ga je mnogo volao, verovatno zbog onih zakucavanja i kasnije smo uh, se... Kasnije su nam se malo ukrstili putevi kada je krenuo na njegov kamp na Zlatiboru. Malo ali... kad se prošli, kad je na, kružnom toku. Da, da, pa onda ono vamo, a ja iz... Čoveče, kakva priča. Da, da. Zajevaj ti, zajevaj. Znam <laughs> da ne voliš pecarsku familiju, pecarsku. Ničaš, kako, partizan, pa kako, A ovog ne, malog, a ovog pa kako malog tako da kačiš, znači. Kako možeš tako da kaši? Ajde da vidim, da, da je mali pecarski. Uh, u Imlis u, u da, Turskoj. Da. E, ne znam, nime klub. Da pa u Turskoj? Pa u Turskoj jeste, pa kako pa je znam, kako, kako se zove, Jelgez. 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 Stari, dobri Jelgez. Ne, stvarno? A kakav Jelgez, ne znam, šta znači, Ratno psoka neka na Turskoj. <laughs> jesi gledao jutru s FS Real, uh, jesi gledao FS Real početak? Nisam. Što? Pa nisam A, što? stigu. Je... Ljudi, ovo nije za free bet. Kako se zove glumica koja je otvorila meč FS Real koju Ja ne gledam turske serije, ali ja mislim da ona glumi u svim turskim serijama. Lepa žena, ljubav i nadam se da spavaš. Tako da, ko zna kako se zove ta glumica, svaka mu čast. Gleda malo seriju, onako... gleda tursku seriju. Ko? Žena. Ne gleda tursku seriju, nego ima me čuje ovde šta pričam, imam spam u, dnevnoj sobi. Opet. A slušaj ti šta, šta mi šalja u... Oliver Spasić. Šta gledaš? mi dali Oliver Spasić? Jeste. Oliver Spasić. Kaže da je Tony Parker dao izjavu od pred par dana. Kaže, Za Euroligu mi smo tim za sredinu tabele. Ipak nadam se da će novom arenom sa poboljšanjem kvaliteta Asvel biti redovan učesnik top 8. Ljudi misle da sam lud. Ali... Mislim. Pogledajte prošle zone, izgubili smo 10 utakmica sa malom razlikom, sa 4 i manje. Kad vidite kako je bilo prošle godine, mislim da nismo tako daleko. Pritom nismo imali lovernja cele sezone. Možda smo završili kao posljednji, ali treba malo analizirati stvari. Evo, čovek analizirao i već imaju 0-2 i minus 50. Ali stvarno grade novu dvoranu koja će biti neko čudo. Znači, možda to bude u skladu sa nekim Tako, budućim. Da. I onda promene 12 igrača, pa, to je jedina šansa. I samo da promene trenera i dvoranu i... Da, da li to da promene ovih ovaj 12 ili njega jednog? Onda im je mnogo dobro. A Toni kaže 12. <laughs> ne dirajte batu. E, kome li on to kaže kada on odlučuje? Znači, nema, nema tu što on da kaže. Dakle, samo, samo saopšti. Ali je dobro ovde fora sad, ima baš dobrih fora sa ovim, kako se zove glumica, ne znam da kažem naglas, pošto će da budu ovi banovi, ali baš se dobro zezi ljudi. E, Kuzma, hoćemo da uđemo u varijantu ili ili, ili imamo ovaj, nemamo... Imamo... imamo... Šta, imamo fantazi, kako nemamo. Fantazi od vikenda, Aj, sad ćemo no? fantazi. od vikenda, bre, čoveče. A da, koji fantasy je u ligi kad smo na pola evo ligi? Pa evo ga od Eurokupa, evo. A od Eurokupa. E, Gandhi, li imamo fantazi? Hoćeš da ga ispucam odmah? pa da se spremamo lagano za ili ili, pa da se posle toga spremamo za spavanje. Daj znak kada daš, pa da Kuzma krene da... da... E? Če da čitaš fantasy? Oću, oću. Imamo ga, ga fantaziju. Izvoli. A, najbolji u... Pa kako se ovo obrnuto? E, brain freeze neke. Ne, ja mislim da je okrenuto ovo. Top 8 u ligi. Top 8 u ligi, nemoš top 8 u ligi. Top 8 u drugom kolu. Ništa mi nije jasno. U svakom slučaju, novi igrač je prvi sa 216 bodova, pod, podzemlje 213, KK Rudar prevlja 212, Wild Field sa 208, Iron Wolf sa 205, Joy Zasa 203, KK Radnik 203 i Drmr 202. Boda, kako su i preko 200, a Kuzma i Luka, Luka i Kuzma 194, 16. mesto. Međutim, ukupnom plasmanu vozi, vodi Wildfield sa 372 boda, da bi pozemlje bilo drugo, Partizan 98, treći, Iron Wolf, KK Borac, Coach Boža, da pozdravimo Coacha Božu, znaš ko je Coach Boža, oni rade nebeskudicu u, u ovome, u... Pričao sam i oni sa naočinima, tako? Pozdravljamo Koča Božu, KK Radnik i fenomenalno ime, mpecv 101 na osmom mestu. <laughs> e, volio da ovi ovaj stalno poveđaju, samo da se kuzno muče. Samo da ide ovde. Tako da, eto ga. E da, i evo, javljam mi Marko da je naopako da, ja sam se malo zbunio. U svakom slučaju, ovi levo su oni koji su bili u ovom kolu najbolji, a ovi desno su oni koji su u ukupnom plasmanu. Da, prošli, da smo se razbili od smeha, uvek dobar, do, dobro ime. Zašto da je to bilo? Kubeš? Ja ne, usetim Sreći. neki, neki daje, uvijek daje pojene. Ne, nešto, uvijek neka dobar, psovka ne. je bila, nešto Jeste. bez veze. A, eto, to je bilo to. Podcasta, da, i ne. imam page, pročito sam malo prehvalati, ovaj, kažu da je najduži niz u istoriji Evrolige napravio Kevin Panter sa linijih slovnih bacanja. Svaka čast. 68 od 68. Kakav kraj. Svaka čast. Eto i Kuzmo malo da pohvali nekog partizanoca. I to ste doživili. Hvala Ivane, da nije bilo tebe, vjerojatno toga ne bi bilo. E, Kuzma, hoćemo u ili, ili ili pa da lagano završamo. Čekaj da kažemo da drugu, drugu ekskluziva. Ili ili bre. Dakle, prva ekskluziva, što uopšte nije ekskluziva, to je da sutra radimo od pola deset. Da sledeće nedelje radimo uh, non stop. Dakle, od ponedeljka do petka. Ali vidim da ovde pišete mnogi. Ne vrem da će ovi sa sport Cluba da mi se ljute mnogo. Samo ću vam preneti da smo dobili plan za sledeću nedelju i da je na planu Darko da radi zvezdu. Tako da to je, to je po planu, verujem da, da će tako i biti. Tako da, eto, vi svi koji čekate Darka Plavšića da radi po onom planu koji je preliminaran od sledeće nedelje, dakle, trebalo bi oba meča, oba meča zvezda. Šta imaš da kažeš? Javlja Marko koje su, koja su imena. Mrtvi dom. <laughs> mrtvi dom. Ali šta I, si ti rekao? Ti si rekao uvijek i, dobar nekak. I, i, džiglo. <laughs> da, džiglo. džiglo. I, i bio je Rođara Ičević. Jeste. I sivi dom je bio, tako. Crni dom. Neki, neki mrtvi dom, je... dom, bio. mrtvi dom. Mrtvi dom. Sivi, mrtvi, crni dom. <laughs> dobro, ajmo na ili ili, pa da idemo. Kraju. Nema ovog segmenta o NBA-u, Kuzma to ukinuo, Rek, zamolio me da ne radimo više, tako da, šta da vam kažem. Šalim se, naravno, pričat ćemo o NBA-u, ali kad počne sezona. Delo zaista dobro, vidim da svi timovi i ozbiljno shvati u predsezonu, prično onako takmičarske utakmice i ja da čekam da počne, počinje za 10 dana. Koji je kod za Euroliga Fantasy? To nas stalno pitaju svuda. Kuzma, šta ćemo da radimo sa tim? Gde da ga stavimo? Da li da ga tetoviramo na čelo ili ne znam šta? A, na Instagram nalogu imate Luka i Kuzma Fantasy. Marko Jeremić je momak koji je skroz na mestu, koji će sedaj odgovoriti. Samo pošaljite i uvek mu stoji u storiju. Marko objavi u storiji, pa vi potražite tamo. I ili Marko pošalje još jednu sliku da turimo u community naš i da stoji tamo. Luka, Kuzma, jeste ja gledali rusku seriju Kuhinja? Ne. Nisam, ali sam čuo. Poslednje što sam ja imao sa ruskim serijama je ona Sašina ekipa i to nisam gledao baš redovno, znam da su moji drugari bili oduševljeni, tako da što se tiče ruskih serije i filmova, ja sam i dalje ostao na Bratu 1 i 2 i čekam broj 3, koji se naravno neće, smiri, neće snimiti zato što je ovaj jadnik zatrpala ga lava, mislim, ovog Sergija Bodro. Lava? Lava, ne, nešto tog tipa. E, Kuzma, jesi ja spreman dalje, Laci ili Roma? U, je, ja, znaš kad sam bio u Rimu? I oprašta Evo. se, i oprašta se Toti taj da ja šetam onim rimom i sad naš kao da ajde da da malo komuniciram sa domaćenima znaš da ne budem neki turista bez veze na drndani i da god sednem u taksi, u ovamo nao i ovaj, kažem a my friend danas veliki dan on kaže što pa reku poprosta se toti a on pokaže tetovažu laciju u taksiju kažem a veliki dan a ovaj on kaže op znači nisam naletao <laughs> ni na jednog navijača rome jer sam ukapirao da su radnička klasa ovaj, e, lacijali, tako da gde bi pa našao nekog ko navija za Romu? Kuzom, pa i sad ovo, ovo znam da voliš. Aca zato, Lukas, zato Roma. <laughs> Aca Lukas ili Aco Pejović? Hvala. <laughs> Hvala do ali za sina ili šaba ne bilo dobro. <laughs> e, Zlatibor ili Koponik, ovo je zanimljivo. E, nisam išao nigde, ni na jednom. <laughs> nikad, nikad u životu. Pio sam na Zlatiboru sad u Galensu, a na Kopuniku sam uglavnom bio na pripremama, što nikad nije ostavljalo baš dobar utisak za planinu. Meni Zlatibor sada, zato što je na sat vremena i tu nam je Galens, tako da... Dođite na Žabljak da vidite šta je planina. A mi breda protiv Galensa priča, dođite na Zlatibor u Galens. Na Zlatibor dođite u Galens, ali da vidite šta je planina, dođite na Žabljak. Tamo do tamo treba šest sati od Beograda, tako da vidite. Tri sata od mora. 380 more. km. E, za Kuzmu, Darko Rusu ili Dejan Radonjić, ajde sad. Darko Rusu, Dejan mi je bio trener. A ne ovako, s kim bi da budeš cimer. Sad da, onda da imam. Zarko ne bi da budem cimer. Pa i sad ovo, blokada ili ukradena lopta? Ukradena lopta. Inter ili Milan, za mene Inter. Kuzma? Milan. Saša Matić ili Dejan Matić, Kuzma neće na to da odgovara. Sad ti neće kažem. Saša ti da sad ti Daj kažem. neki Saša Matić, da, da, da pa. je bar nešto. Sad ću, baš je dobar, znam ovaj. Slušaj, e, bilo je neko dešavanje na da. kojem sam bio. Bilo je neko dešavanje na kojem sam bio. Legendana I pola noći neko pozove, sad stvarno mislim, nisam siguran koga. Da li Sašu ili Dejan. Da ali pretpostavljam da je Sašu. I nisam ja nešto da znam njegove pesme, međutim on seda jer ga je neko pozvao. Namenski da otpeva par pesa. Znaš ti kako je on atmosferu napravio? Pazi, ja koji ne slušam to. Ali on je čovjek. Takvu atmosferu napravio. Tako otpevao tako podigao sve ne ljude. Dobro te čudi to, mislim, on čovjek bre... Pa čudi me, one nisam ljude. pristuo, mislim, nikad tako nečemu, pa ja, onda sam ja tapšao, razumiješ. A ne znam, da kažeš pesp... malo o atmosferi koju si doživio u Lafajetu, da malo ispromovišemo i to, hm? nećeš? Za svaku preporuku, nisam očekivao ništa, mislim, tamo sad će da se nešto smaram, onda ovaj čovjek rekao to traje tri i po sata. Onda, on onda si napito, tek mislio. Onda sam ja pitao konobar, ali možemo mi ranije da izđemo. A on kaže, a zašto biste to uradili? <laughs> I onda sam zaista uživao. Izbor pesama, nevjerovatni baletani, nevjerovatne baletanke, to balerine, nevjerovatni, nevjerovatan jezik kojim se služe, mnogo toga na engleskom, nevjerovatni pevači, nevjerovatni, sve bilo nevjerovatno, ceo ambijent, košta, ali za tako nešto izdvoji se i budeš zadovoljan, možeš imaš više opcija, da li ćeš da jedeš, da ne jedeš, da stojiš, da sediš, da čučiš, šta da god. I zaista spektakl koji bih voleo ponovo da vidim, ne mora baš nešto pretirano skoro. Samo donirajte. Ako, ako ima neko ko želi da ide sa mnom. <laughs> I da plati. <laughs> I da pozove, ja sam tu. Ali bez zezanja, to je mesto gde je bio Paul George kada je došao u Beograd, pa koliko čujemo ovaj iz Alija, vlasnik Alija koji je bio u Beogradu na jedan dan, ostaje valjda više dana da bi uživao u tom performansu, ja iskreno... Kuzmu dobro poznajem i znam sa kakvim uh, onako emocijama pričao bilo čemu, ali tu je baš onako bio odušenjeno, tako Kuzma? Da, dakle, da, onako da, baš. Da. I rekao da ćemo ići kada budemo zrađivljivi od podcasta. Milion prvi kad zaradimo od Posle podcasta, podcasta. idemo u Lafayette odmah, svako večer. Uh, Kuzma, Polo Creed ili Ivan Drago? Ajde sad. Apolo Krid. Što? Pa, već tako, to je prvi onaj utisak, prvi, prvi roki. Dobro, teško je, teško je da, pa, da nekaš da je pol loš, ali Ivan Drago neko napravi... Ne, ne, prvi da... roki, prvi, samo zato da što je prvi film. Sviš kad su si Ivan Drago, odnosno Dolph Lundgren i Jean-Claude Van Damme kao nešto uh, kačili na ovom festivalu u Kano ili negde, ali ono je bila takva nameštaljka da je smešta. Pa naravno da nameštaljka. Ne Univezalni vojnik tada bio A ja, trt, trt, ovaj, tar, tar, da li se snimio ili nije. Ali recimo moj pokojni Ćale, ujek mog burazera ovde, mi je pričao kako te 84. pete kada je bilo u e uh, bioskup Jugoslavija da se išlo i da se navijalo onako baš za rokija on ve što je bilo kako tipično je? 84 te da u, u Jugoslaviji ali eto danas sam sa Mićem kad si otišao pričao malo o ranču pričao malo o tamo onom terenu koji je bio kod Marka Oroškovića i on mi pričao kako se igrao dobro basket i na ovom uh, drugom delu gde on tamo u 62. bloku tako da smo danas prošli te neke teme uh, uf koliko od ima još pitanja Breaking Bad ili Prison Break ja nisam gledao Breaking Bad trenutno sam na petoj, e, uh, petom gledanju Vajera. Kuzma, ti jesi gledao Prizom Break i Breaking Bad, da kažeš? Nisam gledao, nije ni oni drugo. Metallica ili Rockeris Moravu? Mrtva trka. e, <laughs> uh, N1 ili Pink? E, uh, ACDC ili Guns N' Roses? Ajde, ovo ovaj je Guns N' Roses. Naravno, Guns N' Roses. A da ti kažem jednu stvar, što e. se tiče ovih Mišića i to Drago i, i Stalone. Znaš koji je bio prvi film, možda i nije prvi, ali prvi da sam ja gledao i da mi je ostao u sećanju, kad ti različiti iz različitih filmova term je idu. Jesi gledao Predator? Iz... Ja kako nisam Rudger Jesi. Hauer. Ha? Rudger Hauer. Šta je Rudger Hauer? Rudger Hauer u Predatoru, šta nije jasno. Predator, Arnold Schwarzenegger. U... I Apollo Creed, i ovaj, pa. e, kako se zove kako Rudiger Hauer? Rudiger Hauer igra u tom filmu. Pa ja mislim da igra. Ma ti si nešto sanja. Da će igra. Kakav Rudiger Hauer, čoveč? Znaš ko je Rudiger Hauer? Pa naravno da znam. Je Hitch, hitcher je. Hitchhiker. Hitcher, kako Evo se ti je. u Predatoru glavni glumac. Aha, jeste. <laughs> piše je. Arnold. Piše nema. Arnold. Evo. Rudiger Hauer. Jeste. Evo, Evo, u svakom slučaju, dobar film. Da ćeš malo pričati o Predatoru? Neću, ali pogledajte. Jesi ti gledao Polo Krida uh, u komediji sa Adamom Sandlerom. O, kako nisam. Kada sa ovom rukom Aha. Prvino, Happy Gilmore <laughs> Happy Gilmour. Dok je Adam Sandler još pravio... Kakav besmisel, genijal, ja. besmisel. I Waterboy iz tog perioda isto dobar i posle otišlo nekim svojim tokom. Rosa ili prolom voda? Zavisi kone je sponsor. Prolom, prolom. Prolom uvek. Javite a, se. <laughs> ako, ako ne verujete Ovi smo, ovi smo uh, zapečatili da nam Rosa neće biti sponsor. Javite se, molimo vas. A Taman su hteli dao. Luka Mitrović ili Aleksandra Mitrović? Aj sad. Za mene mrtva trka. Poštujemo bojicu. Dobro, da, slažem se. Less dance ili winning time? Pa less dance. Mora da bude less dance. Nema šta. Uh, Sarajevski ili Banjalučki ćevap? Pa sad... Sarajevski. Kada nam je... Knežak nam je otvorio oči. Tako da samo Sarajevski. Hulk ili Iron Man? Isi čuo da ovo je Luferigno pravi sranje? Hulk ili Iron Hulk? Hulk. A ja, znaš ko je Luferigno? On je što glomi Hulka pre 30 godina. Šta hoće? Pa nešto, m, posle 40 godina braka nisi to ispratio. Prebio ženu. Još gore. Halkicu prebio. Majti. Kići ili praja? Praja zato što si igrao preti. U... Mrta trka. Pozdavio praja puno i rekao je Kuzma je moj drugar, Kuzma i ja smo ovo. Ste vi stvarno toliko dobri kao što praja kaže. Ozmjeno ono kao da, da ste ono odrasli zajedno. Šta priča? Ozmjeno. Debre, kad? Brate, pozdravio. I kad pričali ja, on je rekao ja, aj, Al mog druga Kuzmu, Kuzma je Pši. moj. Traje. Praja, praja legenda. Luka Jelen Reynolds ili Tarik Black kao pojačanje za Partizan? Jelen Reynolds prati pratim Unixu, mislim da je da je tamo pa, ta, možda malo istagnirao. Ne bih ni tarik Blacka, iskreno ti kažem, ništa ni jedno ni drugo. Se skinuo sliku sa Mela možda. Sad pogledaj ako može, ako imaš pristup. Pa je ubacio u community. E, jeste. Posla je da Marko. Gandhi da da otkaz u live. E, uh, pa i sad spreman? spreman. Terminator ili Rambo? Terminator. 50-50. Mm. Tarantino ili Nolan? Pa ovo ovaj sad počeo pravi neka čuda, ali pet Nisi paračke goli, priče... Nisam, ali petparačke Nisam. priče su baš bile nenormalan hit u, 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 u filmskoj industriji? Mm, Drita da Nabazović ili Milo Đukanović? Aj sad, ako smeš. <laughs> da kažeš proti Mila nešto. Delboj ili Rene Artois? Za mene je Delboj definitivno. Rene Artois je alo, alo. Da. Stvarno? Pa ne, znaš ti si bre čovjek. Bre, živiš. Ne, ne, si rekao da ne znaš i mene? Si rekao? Sad kao Rene Artois ti je to, to što stoji za cijel život. To sve iz 90-ih, iz 80-ih pamtim. Spalding ili Pirot Lopta? Aj sad. Pirot. Uh, e, Ivica Osim ili Ljupko Petrović? Čoveče, osim šta je napravio od one reprezentacije i kako smo igrali i kako je malo nedostajalo i kako je ona Ivković odbanio penale i kako su Jozić i Hadžibegović, Hadžibeglji šutnuli, ono kao dva. Jebote, bili smo na korak od polufinala, čoveče. Jedini put da sam plako dok sam gledao sportsku utakmicu. <laughs> I danas kad je Partizan povedio Astro, to je redovno. I, da, i danas na svakih e, 40 godina plaća. Da, onest, ono je stvarno bilo nevjerojatno. Ono kada pogledaš onu seriju, ono on se zavek ostati je nigde, ja namoli. I to uvati da... živu loptu, čoveče. I iz... Gojko Čea odbrani i ej, čovek samo baci u levo. Nema nema lepše da mu baciš kao da kao ono, kad igraš na Goliću, pa kao ajde za paradu. Je, pa. Ja možeš i koji stopa koja dva naših igrača su dali tad penale? Ne mogu koji stopa. Ne se, kao Katanec je dao. Jozić i Piksi pogodio prečko, al tako bilo. Je. Jeste. A promašili su Hadžibegić i Brnović. Jozić. Brnović, Hadžibegić i Brnović. Onda Jozić dao. A možda i promašio. Jozić ne šutir. Pa onda ni. <laughs> Jozić, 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 nije dao, on promašio. Ma, molim te, šta nam radi? Uh, e, Pink ili Švaba Kuzma? Oni za tebe. Nisam gledao. Ta. Nisam gledao. Film. Ja bih vam sad pričao malo više o tome, ali ovo je mi već... uvek težak nešto. Jeste težak film, težak film. Morača ili Morava? Hm. Morač. Hoće li Kuzma ići na koncert Ramštena? To su pitali već. Mm, nisam nešto baš. Pa i sad ovo pitanje za mene. Nećeš imati pojma o čemu se radi. Za Luku, Bon Collector ili Profesor? Pa i sad da ti kažem, Pazi Pet mi, The Rock. To je ovaj što drnda loptu. Pa da, ko je ovaj drugi? Pa isto što drnda loptu. Nije ovaj čovjek villain, villain Bruce Willis ili Raluš Bajić ovde se vezezaju Scarface ili Kalito Put mrtva trka za mene Scarface za mene ja Kalita mnogo volim Scarface je naravno legendarn film ali Carlito odmah posle kad je snimio Al Pacino Rocky o, oh, Rocky 3 Kum 3 onako glumio dedu i onda kao Badža koji tamo se juri za Luku Starkovi ili Lannisterovi pa Starkovi moraju da budu Starkovi Selma Hayek ili Monika Belući to je bilo i prošli put Bogu Monika Belući yes. ne u stvari Selma Hayek. Ali Selma Hayek ili Penelope Cruz? Monika Belucci. Penelope Cruz. Benčić ili Preković? Benčić. Što? Pa bio kompletni. Baće li Marš? Ja to nisam gledao. Životevi. Ko? Pa ovo iz ovog Biković. Kako zove? Južni vetar. Južni vetar. Da. Uh, nisi... Nesi školovao. Pica ili pljeskavica? Ja sam picu sad pro, posle Partizana samo, pre podcasta. Samo sa nas. <laughs> Big Lebowski ili Forrest I, Gump? I jedno i drugo. U, Big Lebowski je ozbiljna filozofija. Mac ili Windows? Windows. Setik ili Rangers? Pa, je, Binder. To ne znam. Kako ne znaš, to treba da znaš. Pa ne treba da znam. Luka Sopranos ili Vajer? Sopranos ali trenutno sam u ozbiljnoj priči sa Vajerom. Da vam kažem jednu stvar. Četvrta sezona. Remek dela. Uh, Lil Kevin mi je jedan od omiljenih likova. Donut i ovaj mali Randy Vekstav mislim da je kroz njegov lik uh, onako potpuno objašnjeno kako može da vas pojede sistem kroz njega i kroz onog malog Dukija. Prosto nevjerojatne stvari. A sve realne, ova je priča kako su to ono, uh, definitivno je povezano sa nekim likovima, ništa nije izmišljao. Kuzmo, ćemo dalje ili da završamo? Oćemo da završamo. Da, ćemo. Čoveče, 20 do 1 je. Pa šta? Pa rekao si radimo 7 dana narednih od, od 8 dana. E, da li sutra u pola 10, to je super. Uuu, pa znaš ti imamo... Ajde ta... još dva za kraj, Lion King Ajme ili Aladdin? Moj. Nisam gledao. Šta nisi gledao? Nijedno. Nisi gledao Lion King? Šta je ovo, bože moj. Evo ti ovo ovaj za Znaš tebe. ko je najbolji crtenik koji sam gledao? Pa verovatno onaj... I... A nije Duško Dugovško. Voli. Koliko je dobar. Pa šta veš to? Ehe, vidiš. Voli kazam. Da... Voli. Voli. Voli kazam. Šta je kazan? <laughs> to je novi sada, voli kazam. Gluji, moj bre. Voli onaj robotić što pennec. skuplja, što skuplja džubri. Eto ti. Ne vidim film. Pa i sad ovo, Hajduk ili Dinamo, Sarajevo ili Željo? To je za tebe, ti si stara Kajla. Hajduk ili Dinamo. Hajduk ili Dinamo? Aha, Hajduk. S Sarajevo ili Željo? Sarajevo. Pa i sad ovo, Jack Nicholson ili Anthony Hopkins? Pa Jack Nicholson. Kad će podcast o Sopranosima samo? Pa ja sam mislio da ko, ove kontaktiramo, ove Talking Sopranos, ozbiljno da dođu, da rade ovde sa nama, naćemo lovu i da Michael Imperioli znači, sutra ćemo, i Bobby sutra će, Bakala. sutra, sutra, da što je zvezda, sutra, ali onda ćemo... Pa i sad ovo, se dopasti direktor ili, de, sve ili, dopadem. ili DLM? Hm? Direktor ili deca loših muzičara? Deca lo, loših muzičara. Aj, deca pravi, ječi, lo, <laughs> Aj lagano da e, privodimo kraju, dakle više od dva sata smo se sa vama. Slušali pesmu Konji ritma. Vi sad, ja koliko kažem да ajde da privodimo kraju, je, a on sad Konji koliko ritma. Koliko Pričao o pesma. Konjima ritma toliko puta, čak i pevao. I kad smo imali gitaru, svirao je. Znaš da smo dobili gitaru za studiju? Evo sad on. Tama. Ko je tvoj Kako se zove što kaže? Jesi, znaš da sam ovog? Aj, e, znaš da mu je ovo. Kako zove oni car što ide s teme na temu? <laughs> ne da kažeš u live. -u. Ne, ne moramo, znamo ko. Da, da, da. E, dobro, sada stvarno privodimo kraju i imamo još jedan free bet, je ili tako? I imamo jedan free bet. Ja, e, evo, sad ćemo odmah da ispucamo. Dakle, ovo je iz kolekcije Luka i Kuzma, na kojoj piše Kuzma šta? Brale? Nema lakih pojena. Ko, je ko to, je to izgovorio? izgovorio? Da vidimo ko je to izgovorio Nijemo i Nimo ko će biti treći free bet. Nimo koliko ste pratili podcaste 7 i 12. <laughs> Ti smisli, smisli za kraj Kuzma nešto. Šta da smisli? Nešto. Vuk Grbić kaže keba, jes keba. Uh, Nemam šta za kraj, šta sutra slučevo? se vidimo, šta ima za koji kraj? Sada ćemo brzo, spavamo i vraćamo se. Jes Pa možemo i da ostanemo ovde, a? Meni pa nekako buraze rodne, da se Imamo bar četiri kreveta na koje možemo se opružiti. Bar četiri. Uh, ajde. Ne poslo, uh, nemamo šta da kažemo više. Ajde. Ništa, da, hvala svima na još jednom divnom druženju, na, na, zabav, na zabavi. Uh, vrlo bitna stvar, Partizan startuo, to jest ostvario prvu pobedu, nadamo se da će Zvezda doći od toga sutra, nadamo se da ćemo imati ovako uzbudljive i ovako kvalitetne i ovako dobre utakmice što se naših timova tiče. Ovo se ćemo pratiti, pa i ako nisu uzbudljive, naći ćemo nešto u čemu uživamo, u svakom slučaju danas ne mnogo iznenađenja, osim veliki poraz Efesa i deluje mi da će Efes i ove godine negde da bude na, u problemu, ali vidjet ćemo. Um, Grbić prvo pošalje mail sa nalogom Freebeta i onda odgovori, toliko mu je brz internet, tako da ovaj, šalimo se na mnog uče. Ljudi, to je to za ovaj put, zaista nam je žao kada nas ostavimo u liko 1700 ljudi u lajvu, ali družimo se jako brzo i družimo se svako večer. Sutra već od pola deset pričamo o meču Žalgiris Zvezda i onda najavljamo ABA ligu, subota uveče live stream, nedelje uveče live stream i cele sledeće nedelje imamo podcast. A šta će nedelje? Koji live stream u nedelju uveče? radit ćeš live zvezdu koja će igrati Aba Ligu, i smo običali ljudi. To vidim. je u toku, ne uveč. Da. U nedelju će biti live stream. Yes. Vidimo se grešen. u Čačku. Ali to da. ću vam kažem sutra. Možda dolazim ja u Čačak ako zamenim nešto na sport klubu. Kuzme i ja uvek volimo da idemo zajedno, ali ja imam obaveze na, na SK. Uh, možda ćemo nešto iskombinati. Sad je Čačak ovako. Ljudi, vidimo se sutra u pola deset. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene.